Ljudi, stvarno izvinite. Stvarno, ali, od srca. Ali bez zezanja. Već su počeli zvone telefoni. Izvinite, stvarno, bukvalno sabotira nas. Neko nas sabotira, možda je... Možda su, možda, neko nas sabotira. Znači, kad je došlo do toga, dobri moj Miloše, da više ne smeš da se našališ, ne smeš nikom ništa da kažeš, ne smeš da... Ja mislim da će to doći do nivoa da ne smeš čak da vređaš vozače kola, tipa ako je Alfista ili Vagenovac ili kao, brate, brate, nije lepo, ne, slušaj, nije lepo, brate. Seli smo, spremili smo se i odjedan put ne radi ton. I Mirko kaže, ovo se dešava, veruj mi, prvi put. Ali to je kao svaki muškarac koji kaže ženi, vidi, ovo mi se nikad nije desilo. Tako je. Elem, dobri moji, evo već 120 ljudi je tu. Hvala vam što ste čekali. Hvala vam što ste čekali. Imam veliku čast i zadovoljstvo da vam predstavim večerašnjeg gosta, Miloša Maksimovića. Sad imamo gomila crowd. Stavi efekat crowd aplauz. I Boki samo napiše crowd aplauz. Miloš Maksimović je svima poznat jako dobro, ne samo meni je poznat, ne samo preko polovnih automobila i recenzija automobila koje radi na njihovom kanalu i na njihovom sajtu, već mi je poznat od ranije i sa televizije, tako da ne samo da je čovjek jako dobar u svom poslu, trenutnom, nego i u prethodnom, a i pre toga i dobar. I u prošlom životu. I u prošlom životu je bio dobar, šta više odličan. Pa gde, gde ste Mačići, izvinite što smo poranili, Boki Garanc jebo kameru. Nije, verujte mi, Miloše, nije, nije. Dobro došao još jednom, da, formalno prvo, da. Prvo, hvala ti što si me pozvao. Drugo, kako bih rekao, ova najava cela je, znaš nekako mi je, prvo neprijatno mi je. A tek sam krenuo. A tek si krenuo. Bebo. Bebo, ne, tek ne, malo mi je neprijatno, da, široko poznat i tako dalje. Ja verujem da postoje ljudi koji tebe gledaju, koji gledaju ovaj kanal, koji ne znaju ko je... Miloš Maksimus. Miloš Maksimus, zna. Ali dobro, saznaće do kraja. Hvala ti još jednom na pozivu. Jako mi je drago da sam ovdje kod tebe. Inače, kad smo se upoznali, a nismo se davno upoznali, nekako smo odmah, rekao bih... Da, bonding. Kliknuli, da. Bromance. Samo što tražiš sad? Papirić iz koga si ispala bombonice! Lego je odmah na prvu poru! Izvinite. To je moralo, to je zbog toga kao kad smo se upoznali, a nismo se rano upoznali, pa je moralo to papirić iz kojeg si ispala bombonice. Naravno, nemojte ljudi zameriti, ne kasnite vi, mi smo poranili pozdrav drugari, Leo Stilo NBG, pravda za tebe, brate, jer nam je tvoja žena napisala, ako se ne varam, ako nisam omašio profil, ali sam Uroš omašio profil. Znači, pustite mi muža sredom od 8 do pola 10, kao svaki put je tu s vama. Hvala puno što si s nama. I nije Boki kriv, nego ga zafrkavaju ovi sa YouTube-a. Može imitacija? Dobro, bre, ljudi, polako. Čovjek sa glasom od milion dolara. Ovo će bude uživancija. Hvala ti što si doveo ovog čoveka. 175 ljudi je tu. Izvini, samo da dogovorim odmah ovoj Sveti. Ne može ta imitacija. Ne može, nije pa on druže kafane i naručivanje. Ne. Bombonice, samo se javi. Da, evo ga, da, ko je porazo ne, papirić. Ne, ja samo, ovaj čovek, ne može imitacija tog glasa zato što je taj glas prilično, kako bih rekao, nije karakterističan. Drugi glas može. Da, drugi glas Srbije, kao napravimo serijal. Drugi glas Srbije. I to je ono, Bok je ona flauta što falšira. Shitty flut. Da li će biti klipova na kanalu? Mogu ja to sam. Evo. Neće biti klipova na kanalu. Mogu ja to sam, zato što smo završili taj projekat. Kaže, pozdrav legendi auto saobraćaja dok nije gužva. Šta misliš? To ćemo posle, Nikola. Ali pozdrav legendi auto saobraćaja. Kako se osjećaš kao legenda auto saobraćaja? Brate, nisam znao da sam zaslužio to. Evo ga i Bođa. Gde si, bre? Bođa Siktač. Nisi omašio, to je to. Hvala ti što se doveo odličnog gosta, kao i uvek. Hvala vama što ste tu. 200 ljudi je tu, pa da krenemo. Miloše, pre svega, koje si godište? Au. Dobra, ne već, 90. Idemo dalje. 1879. Znači, tek 42 godine. Prve 42 godine. Znači, koliko sam stariji od tebe? 34 godine imaš. Ne, da. Da, 34. 34, bro. 34. Zato što 2 i 2 su... Ne, potira se.
Evo ga, Andreti je tu, ništa, upravo uvodimo ljude, kasnili smo, pozdrav za Novi Sad, pozdrav za Vinkovce i sve koji nas gledaju, Maximus je tu, Lexus LS 400 na test, ne zaboravi, pozdrav za Mirka, pozdrav ekipo, pa da počnemo sa gostom, ispozdravili smo se, druže, kao da smo, vrate, ono... Da, izvini, najbolje auto do 30.000 eura da je 2.0 porodično. 3.0. Okay. 3.0? 3.0. Audi A7. To je to. Audi Q7. Tako je. Mečka, ima li na ovom klipu, klip o Felama kanalu? Biće, Lazare, biće uskoro, uploadovat ćemo ga. Miloše, kad si prvi put zavoleo automobile? Wow, ne bi mogu, mislim, ne znam tačno, ali se jako dobro sećam prvog automobila po mom sećanju, šta je su uvozili Čoli Keva. I ja mislim da je to bilo to. Postoji jedan termin koji je uveo moj otac, zove se zapižnjavanje. Ti znaš karakteristični zvuk Fiat, ali i zastavinih motora, kada, znaš ono kad je u onom slatkom raspunu obrtaja, kada on... Da, ali to je do auspuha. To je moj brat, odnosno moj otac je to nazvao zapižnjavanje. Ja se sećam kao klinac, to je jedna od prvih memorija, odnosno jedna od prvih sećanja iz detinjstva, da smo mi na pravcu nekom i da moj brat kaže, koji je stariji 3 godine od mene, kaže, tata, ajde zapižnjavanje. I onda moj ćale to nađe tu dobru turu i kec krene da zviždi. A razumeš? Čekaj, ali... Odnosno da zapižnjava. Vazi, ovo sad nastaje pitanje koje nisam planirao. Da li su imitacije nastale kao tad, ono, kao... Možda. A kasnije malo sam ja zapravo počeo da imitiram Mička koji imitira ljude. Dobro, do toga ćemo doći. Srednja škola, da li si neovlašćeno pozemljivao automobil od svog oca? Nisam, ali sam, u stvari, imao sam plan, u jednom momentu smo imali peglicu i hteo sam da čapim peglicu, da vratim, pazi, ovo se rimuje, hteo sam da čapim peglicu, da vratim jednu sunčicu u Sremčicu, međutim, ukapirao sam da ću da padnem, probudio sam Ćaleta i mi smo sunčicu vratili u Sremčicu, pritom smo oba i sunčica i ja bili onako malo klonuli duhom, i u jednom trenutku, moj Ćale je jako, jako fin čovjek, dolazimo u Sremčicu i on kaže, gde živiš sada ti ovde? I ona kao pogubljena. Ja možeš, devojčice, da mi kažeš gde živiš, molim te. Pa smo vratili. Teo sam to da uradim, ali zapravo prvo neovlašćena upotreba automobila je to veče kada sam ja položio, dakle imam potvrdu, i moj drugar Marko i ja uradimo šta? Uzmemo 116-icu, 3.0 dizel, nismo znali da joj ne radi jedan cilindar, i odemo u Dobanovce. On se uplašio silno. Pazi, ja sam polagao na Jugiću. Vozio sam ja pre toga i Tamić, vozio sam kombajn, vozio sam traktor. Ali vozim 116-icu, daga, koji ne radi jedan cilindar. Jednu samo kasetu za mlađe, to je jedna stvar, to je, ne mogu da vam objasnim sada. Kaseta, jedna jedina koja je bila zagravljena u radio i vrti se Eric Clapton, Cocaine. I samo ta pesma. I druže, mi smo pomerili kontejner da ne bi neko uzeo mesto u 70. bloku gde je bila parkirana 116-ica Manixova. I kad smo se vraćali, pomerimo kontener, ali provalio je. Normalno je provalio. Znaš, ja sam imao, pre svega, pozdrav za Marka. Za Marka. I pozdrav za Sunčicu kao prvo iskustvo. Znaš, da. Ono, ja ne znam gde je Sunčica sada, da. Ali... Ali ako nas gledaš, nisam ni ispratio komentare. Bez kombinezona, tako je, zato što moram da ispratim trend. Zašto su benzinci? Dobro, sve ćemo ovo da pričamo samo kad... gde baš u Sremčicu? Nikad nisam ukroćale to auto. Ajmo, Sremčica, Beco, gasto se, Miloše, koji je tvoj prvi auto? To je inače moje pitanje koje sam trebalo... Koji je moj prvi auto? Prvi baš, auto. Ne pitaš me koji sam prvi kupio, nego koji... Prvi je, vožen kao... Tata i mama. Prvi vožen ever je... ne znam. Možda je bio Fića, ali je... Zapravo, prvi mi je volan u ruke dao moj teča. Dobri teča, koji je bio inače instruktor u Crvenom signalu. Opa, vato, to nije bilo teško. I bio kolega sa Mirkom Alvirovićem, pošto je Mirko Alvirović u jednom trenutku bio instruktor u Crvenom signalu, ali prvi auto, kada su tata i mama, kada sam ja položio, brat je položio naravno malo ranije, prvi auto koji sam ja vozio, odnosno koji su oni spremili, da tako kažem, za nas, je bila Buba 1200J, znači 1200 Jugoslovenka, crna, ali pazi sad ovo. Neki sportski volan, sedišta od Golfa Keca, prednja,
okay, neke šarene preslake i Fuldine široke gume. Dakle, ona proširena felna. Pritom, radio je čika koji je radio u Wolfsburgu, radio je čika u Meljaku koji živi i radi, ne znam da li dalje živ, iza Erinog botela. I ja sam tražio da ima gore, pošto znaš da Jugoslovenka ima dole one migavce, da. Ja sam tražio da ima one karakteristične migavce gore. Imala je, moja buba je imala napred 4 migavca, dakle i one oriđiđi i dole. I to je bilo, dva puta sam je sudario. I to je bilo divota. Ali dobro, nema veze. Sljedeće pitanje koje možda preskače dosta tih pitanja o automobilima jeste koji ti je omiljeni automobil, dream car. Dream car koji, dream car, koji bi ja volio da imam. Da. Sad će da me, u komentarima da me naruže, ali... Nema brige, nema brige. S klasa. Ali vidi, ne mora ni ova najnovija. Slona bi recimo V140 volio da posjedujem i to je 500-tinjaka. S600 V12 imao sam mnogo puta prilike da se vozim u njemu, nisam ga vozio, ali bi volio da imam slonče 500-tinjaka i da ga onako nedeljom malo provozim. Za malo, jednom, mislim, imao sam ga u rukama sa stranim tablama, nisam bio tada u situaciji, ali za malo da se to uzme. Što se kaže da se vozi predsjednička pratnja? Predsjednička pratnja, tako je. Da, jedna od mojih omiljenih pesama. Da. Veliki pozdrav za brata Peđu. Ne medenicu, već koronu. Jednom sam te pitao, instruktor me uporno uči da držim kvačilo. Ne, to nikako, ljudi, to nikako. Došćemo instruktora u live pa ćemo pričati ili na radiju ili negde. Mirko, daj neki autotest za P2.0 i E60. Pa bio je? Bio je dizel, bit će i benzinac. Ima govor. Pozdravi Sofije, uživanje gledati vas, hvala puno. O, tigre, imaš li pari? Ja sam prvo seo u pick-up da vozim show živi, šta kažeš na polo, poštujem old school, reče Milo šest klasa i uze šoljicu čaja, eminentni gospodin. Ovo je, ali vidi, ovo je fenomenalan komentar, reče Miloš S klasa i uze šoljicu, eminentan gospodin. Miloše, koji je bio razvojni put tebe do danas? Srednja škola, gimnazija, deveta. Gimnazija, deveta, tako viš je. Viš kako znam. Elita. Elita beogradska. Brate, takozvani devetari. Devetari, kao što su je. Četvrtaci, tako su i devetari. Znaš, mora. Mora jednostavno. Po broj. Tako je. Deveta gimnazija, nakon devete gimnazije. Mnogo toga. Možda se neko bude šokirao. Ja nisam završio ni jedan fakultet do kraja. Mnogo sam ih počinjao. Prosto postao sam otac sa 11,5 godina. 11,5? Sa 11,5 godina. Moje djece su starije dve godine od mene. Ja sam bio u devetoj pa sam pokušao da upišem fakultet dramskih umetnosti, jer sam nešto malo ranije krenuo da se bavim glumom. Međutim, nisam se dovoljno dobro spremao i nisam prošao u klasi profesora Jeftovića, pokojnog. Nisam imao vremena da pokušavam i naredne godine, jer je već krenula druga uloga, a to je uloga oca. Da. I onda je to bila ta priča i onda sam ja nekako menjao poslove i upisivao neke fakultete, uglavnom zbog vojske, dao sam nekoliko ispita. Međutim, nisam do kraja završio ni jedan fakultet, ali mislim da mi to nije, da kažem, neki minus, jer nekako kapiram da sam završio životni fakultet. Ti ja se, kažem, ne znamo dugo, ali imaš, kako bih rekao, dovoljno smo vremena proveli zajedno da vidiš da znam milion i jednu stvar. I ne mislim da sam time oštećen. Pa, znaš kako, možda je bolje ne završiti ni jedan državni nego jedan pravni. Privatni. Tako je. U privatnoj varijanti sam dao 3 ispita. I to baš u toj ozloglašenoj, ali dok je bila poslovna škola, mislim poslovna škola. Da, znaš, možda je bolje to. Svakako, povezao bi se na preleta čuvenu beogradsku legendu koji je rekao, ulica nas je školovala, ulica nas je naučila, tu smo postali lopovi, tu smo postali fudbaleri, jer ulica je, kao što znate, jedan veliki univerzitet. Tako je. To je čuvena rečenica. Može li gost malo glasnije pozdraviti Surdulice? Koji automobil preporučujete za prvi auto? Ajde, u brzinski pa ćemo se vratiti na ovo naše. Brate, Punto. Hvala, molim lepo. Koji je pravi GTI, Peugeot ili Golf? Golf. Matori, to će, bre! Kapa dole za 205, razumeš, sve je okej, a
Ali, brate. Ali, brate, Francus da bude geti, aj bre, druži bre. Nemoj sad će da me omrznu. Da, ma ne može da te omrznu, znaš, nije. Sve što nije Wagen grupacije je smeće. Armin Mehinović. Hvala, Armine. Miloš mi... Odakle se javljaš, Armine? Reci mi samo. Miloš mi liči da vozi Mercedes E220 2007 sa nemačkim tablicama ili neki Japanac SUV. Još jedan pozdrav iz Slovenije. Sofije, još jedan pozdrav iz Sofije, drugi profil. O, Batka, tigre, bratko, pozdrav. Tigre, imaš lipa. Studiju u kafani, kad pogledam bolje, ja sam doktor za njih. Jel može Miloš da kaže jednom onim njegovim prepoznatljivim glasom neovlašćen servisir ili neovlašćen? Čekaj, to je trebalo posle da bude pitanje. Na kraju. Dobro. Doći ćemo do toga, ali zapamtite ova pitanja, znam da je 450 ljudi tu, i... Je to dobro, sam mi reći? To je odlično. To je odlično. Okay. Ono što sam želeo dalje da te pitam, ulica je jedan veliki univerzitet, tu smo završili. I ona rađa grešnike. Na, ulica rađa lešnike, a ja sam jebeni žir. Ja sam cipiripi. Počeo si da radiš na televiziji. Tako je, slučajno malo tebe. Počeo si da uzorom na Mićka stvaraš jednu neverovatnu priču svojim vokalnim sposobnostima i glumačkim sposobnostima, jer samo nije dovoljno samo glas, ložićeš se da mora da postoji, mora da postoji ceo paket. Znaš, ono kao mehaničar koji ne zna da uradi, ne znam, brate, ono kao ja radim samo mali servis. Ja radiš Mercedesa, samo to i radi. Da, samo to i radi. Dobro. Sklopio si najljepše neke stvari koje si mogao da... jer gledaj, lako je... Jo, ne smijem. Znaš, mnogo puta čovjek želi da se kontroliše. Ja sad htio kažem, lako je biti... Maximus Decimus Meridius. Ne, htio sam kažem, lako je biti novinar. Znaš, ali ne smijem to da kažem, pa sam to povukao, uopšte nisam ni rekao. Jer onda neko treba kaže, lako je biti mehaničar. Kao, ali zaboravite sve to. Zaboravite sve to. Sklopio si neke stvari. Postao si ne samo najprepoznatljiviji glas u svim sferama, već postao si voditelj, radio si jedne ozbiljne emisije, političke emisije, radio si... Ajde da ja pustim tebe da ti kažeš kako je išao taj razvojni put na televiziji. Išao je vrlo čudno. Pazi, ja sam kao što smo rekli pre par minuta, ja sam pokušao da se upišem na glumu i kao klinac sam još pred kraj osnovne se kao nešto bavio ovaj amaterski glumom. Išao sam u glumačku školu kod Bore Kandića koji se pre godinu dana možda upokojio. To je mladi Vuk Karadžić za one koji su gledali seriju, ali pošto te prati uglavnom mlađa ekipa, nema veze. Nema veze. Ja sam radio masu nekih raznih poslova. Radio sam i u Crvenoj zvezdi, u košarkaškom klubu, u Crvenoj agenciji za kartine, Južnokorejskoj ambasadi itd. I u jednom trenutku, dok se bavimo privatnim biznisom, moj brat i ja, ja vidim oglas za Vremenka na B92. I ja sam u fazonu, ma to je namešteno. Kakva televizija, ba gde, kako? Ma to sigurno oni imaju čovjeka, nego sve to pro forme objavili oglas. I u jednom trenutku, treći, četvrti dan, meni to izlazi onako, ja kažem, da se prijavim. Ja se prijavim, pošljem CV sa tri slike, ko veli televizija, valjda da vide, kao jedna sa osmeh, onako. I računam da se smijem ko Franjo Tuđman. Aj, koji je nosmeh, da pravim te jedan. Ovo se malo više izvući koji titul, ali nećemo sad tome da pripišemo, to kasi. Nema veze. Uglavnom, ja se prijavim i pozovu me na probno snimanje i od nekih 20-30 osoba ja prođem za Vremenka. Ja prođem za Vremenka i odan put ja kao, wow, evo ja sad radim na televiziji kao prezentu vremensku prognozu. Ja sam to radio samo dve nedelje, zvoni telefon, dobijem poziv iz informativne redakcije, zato što imam ovaj vokal. I Jelena Kosanić Podunavac, moja draga urednica i ja zovem mojim televizijskom mamom, kaže, vidi, mi nemamo alternativu za Gorana Dimitrijevića. Svi znate ko je Goran Dimitrijević. I ja kažem, super. I kao, šta sad? Pa ništa, kaže da vodiš vesti. Ja kao, ali ja nisam novinar. Pa nema veze. Ti treba da dođeš, upoznaš se sa tekstom i tako dalje. I sad da ljudima ne demistifikujem televiziju, ja dobijem šansu da vodim vesti. To je potpuno unatraške. Zato što je informativa je kraljica novinarstva. I ja jedan put dolazim kao čovjek sa glasom da prezentujem to nešto. I veruj mi da prvi godinu dana možda to izgledalo ok, ali ja nisam baš znao do kraja šta radim. Da bi ja to lagano pekao to iskustvo i onda tako to radim jedno dve i po godine, recimo, i Gorica i Dragan odlaze na RTS. To sam radio u Beogradu. I meni zvoni telefon i javio se Veran Matić i kaže, meni su rekli da to samo ti možeš da radiš, zato što ja sam čovjek koji ulazi u 6 ujutru na televiziju i peva.
nešto. Svi ljudi misle da ko zna šta ovaj uzor. Da, definitivno, lud čovjek. Da. Lud čovjek, gotova robija. I ja, ja dobijem šansu da vodim radijski program, što je, kako bih rekao, em šansa da pokažem šta ja to mogu da sve uradim, zato što to nema neku baš jasno definisanu formu. Dva, kada si u radijskom studiju, kao što i sam znaš, bio si jesi, barem jednom nedeljno tamo, kada slušaš sebe i kada si u tom zaglavljenom okruženju, ti, a ja od malih nogu sam naučio da imitiram Mička, kao što smo rekli, i odjedan put ja shvatam šta sve mogu da uradim sa mojim glasom. I počinje ta, kako bih rekao, i malo veća komercijalizacija mog glasa, zato što ako ne vodiš informativu, onda možeš da čitaš reklame, da po tadašnjem zakonu. I ja počinjem da čitam promo za filmove na B92. Dva brata, jedna ljubav, troja i slične stvari. I onda toga nekako kreće samo od sebe. Ja vodim, rekao bih, uspešno 2 godine taj radijski program. I nakon toga se oni meni zahvali, odlazim u neku penziju, bivam nešto na TDI-u mesec dana, nebitno, zove prva, ja na prvu, već polako radim i komercijalne tezge, vodim događaje. Ja sam zapravo naučio od mog tate, koji je bio u jednom trenutku i portparol Crvene zvezde i bio direktor u novinama i tako dalje, kako to izgleda da ti zapravo vodiš neki javni skup. Odnosno da, dobar dan, dobrodošli, ovo ćemo, ovako ćemo, onako ćemo i tako dalje. A mislim da imam uho na majku. Jer moja majka završila klarinet, nije se bavila nikad time, inače išla u školu, muzičku školu sa Luisom, pokojnim i sa Radošem Bajićem. Oni su školski drugari. I nekako ja ono što čujem, ne mogu baš sve, ali uglavnom mogu da ponovim. Kad popijem u kafani, mislim da imam sluha, pa ovo ću da pevam. Nebitno, i da sad udavio sam potpuno za pevanje. Ne, vidi, nemoguće da nemaš sluha za pevanje. Znači, ja odmah da ti kažem. Kad me noći sam uopšte, ne, nemoguće. Znači, to je prosto nemoguće. Znači, u stvari problem. Ja odlazim u neke lage koje gde moj glas ne živi. Zato što je moj glas uglavnom ovako tu negde dole živi. Ne živi ovde gore. Ali, gde ja volim da ovde. Znači, nisi tenor, već si bariton. Recimo, ne znam. Zovete surovi, da. Zove me sinu, čekaj, sve live. Čekaj, jel mogu ja, molim te? Javi se, molim. Samo nema na... Sine! Sine, u lajvu smo, sine. Na YouTube-u? Da. E, samo da ti kažemo da te volimo puno. I da te tata bruka. Tako je, ide komuna na maks. Na aparatima komuna. Poruku, hoću. Može, ajde. Ajde, čao. Pazi, možda je nešto hitno, izvini, molim te. Dobro, ništa. Da tata, da pročita, mikrofon se čuje loše, pojačajte mu mikrofon. Pojačajte mu mikrofon! Kakvu poruku, čovječe, nije mi poslao nijednu poruku. Moguće ovde. Pazi, možda na drugi telefon, sad ćemo da vidimo. Možda tu. Ko kuka, bre, toliko, bre? Šta je sada? Pojačajte mu mikrofon! Čekaj, će kažeš da me ljudi, Miloš se čuje loše, pojačajte mu mikrofon. Evo si ti, Kevin, imaš samo si u subwoofer u tom. Kola sa znakom jelke mečki. Dobro, čekajem da možda je na ovom telefonu poruka, da vidim čemu se radi. By the way, nismo ni počeli na vreme zbog nekog problema sa tonom. Vidimo šta ovde kaže poruka. Kralju, dobro, kralju. Okej, nema veze. Ne znam šta je, ne znam na koju poruku je mislio. A, evo je sada poruka. Evo ga. Aha, dobro. Armine? E, naravno. Poremetili smo celu priču. Dobro, koji je auto Maksimoviću najbolji? Multipla. One koji možeš da kupiš. Nemoj, brate, Multipla sada. Ali ne, vidi, izvini. Oko moje videlo to. Dobro. I povezalo sa ovim i definitivno znam šta me čeka u roditeljstvu. Koje godište, Aleksa? 98. Pa ti si rekao malo prije 11 godina, postao sam roditelj sa 11 godina. Pa dobro, a sa 19,5 sam postao roditelj. Pa to reci 19,5, nemoj ljudi pomisle. Šalim se malo. Znaš. Da ne pomisle ljudi da slavim Đurđevdan. Ne. Don't go there. Ajde da se vratimo na par pitanja pa da pređemo Bože prezdevac. Znaš, kad znam i tebe i mene i toliko, brate, pravim blokade u glavi. Nemoj da ga pitaš ovo. Ne, idite tamo. Ne, idite u šumu. Čekaj, ima samo. Miloš se čuje loše, pojačajte u mikrofon. A sad? Kako motor BMW? Aj preporuka za neki film. Čekaj, stani. Koji je auto Maksimoviću? Čuje se odlično. Mazda, mišljenje od Citroenu C5. Znao sam da će se protivno. Hoće zameni menjač i on 4 brzine. Dobro, može. Može, može. Sve može, druži. Sve može.
Golf 7 GTD verzija sa DSG-om. Čekaj, evo, odgovorit ćemo na sve polovnjake. Znam da, da ste zato ovde, ali ono što je bitno jeste da ja pitam njega još samo par pitanja i mi onda počinjemo drilling. Idemo freestyle. Drilling. Sada radiš zajedno sa svim našim drugovima iz polovnih automobila. Veliki pozdrav za celu ekipu, Infostud grupa i... Ovaj, kako je počela cela ta saradnja? Počeo si tek tako da radiš ili si možda ranije pričao o kolima? Kako pazi, je krenula priča s YouTube-om? Ti znaš da sam ja sam zapravo dok sam vodio to radijsko dizanje, ja sam u jednom trenutku, pošto mnogo volim automobile, ovo, ja nadam se da se to vidi po ovome što radim, ja sam u jednom trenutku mi je palo na pamet da bi trebalo da napravim svoj YouTube show. Ovaj, zapravo sam imao ideju da napravim emisiju o automobilima na B92. Dobro. Nije bilo u tom trenutku prostora za to i ja odlučim da napravim YouTube emisiju. Dobro. Ljudi, čuje se normalno sve kakav gospodin je ovaj čovjek. To, druže. Vidi, vidi. Gospodine. Dobro. Zovite me gospodine. Hele moj, ja sam u jednom trenutku odlučio da pokrenem svoj YouTube show koji bi mogao da bude, ovaj, koji bi mogao da se bavi automobilima i pazi, pre monetizacije, kada nije bilo ničega, ja sam našao sponzore. Imao sam sponzore, imao sam jedan leasing, imao sam ulje, imao sam jedan blok nekretnina gde sam snimao ove te testove i uspio sam to da zatvorim finansijski i napravio sam svega 11-12 epizoda. To se zove Autologija i dalje postoji na YouTube-u. Nemojte to da idete da gledate jer me malo sad sramota, jer nisam prvo ni znao mnogo toga, ali i radilo se malo i drugačijom tehnikom i tako dalje. Uglavnom, Autologija kao Autologija, nauka o automobilima i to se dobro zavrtilo. U jednom trenutku krenu malo nešto kasne sponzori i ja sam bio u fazonu ok. Ajde da ovo ostavimo za neko drugo vreme, ja ne mogu da radim sa ljudima tako da matori ne dođem ti. Meni je to potpuno bez veze. Dakle, kad uložiš svoj rad i trud, kao što ja očekujem da mene neko za moj rad i trud plati lepo na vreme i pošteno kako smo se dogovorili, tako i ja volim da plaćam. Da, u ostalom ti izdaš reklamu na vreme. Da, recimo. Sad je bio Taško Načić na moment. Na moment je bio Taško Načić. Evo ti, čitaj reklamu, ja ću da pumpam. Elem, što ću kažem, dakle, nije, ta stvar nije, ovaj, samo sekundu, moram da unesem ovde broj, ovaj, unesi broj, za... ja čitam komentare, Alfa Romeo, ha, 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 top, jel može ovo neomašćeni? Hajde iz početka. Neovlašćeni serviser. Ne, definitivno. Znaš, Tevra 128-icu nisam vidio ni na slici. Joj, zovite me gospodine, molim te, pevaj. Nemoj to ulje, BRT, zašto rimuje ulje. Izvini, pa... moja čerka kaže, dobro se čujete, ali vam je kriva kamera, to je skadar. Šta znači kriva? Sine, je li izgleda tata debeo, reci mi. Blok nekretnina, ha, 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 svaki dan neka nova terminologija. Miki, realno su svi Mercedes-a i motori do tog godišta nisu operećeni konjima. Pitanje, da li si Miloš pronašao sad sa trenutnim poslom i da li želi to nešto novo da proba u svom profesionalnom životu, nešto novo? Koji Passat je lubeničar? Veliki pozdrav iz... B5 karavan, je li to? B3. Definitivno. Pozdrav iz Danske, ako može Miši Audi A4 B820 TFSI dioda uzima i odmah ti kaže Miši o Škodi. Koje Škodi? Oni što je pozadnje imala pogon. Gosta Peugeot 508. Autologija Ice i Jovanka Broz. A da, to je specijal. Ja sam, evo, ovo je možda pravi trenutak da otvorim i taj set karata. Dakle, ja sam pokušao da prodam emisiju Autologija na prvoj. Dobro. Na prvoj. Na kojoj sam malo posle toga počeo da radim. I meni je bila ideja da imamo test novog, test polovnog, neke korisne savete i da imamo Ducu Borkovića koji vozi neke poznate ličnosti koje vrište. Razumeš, to se danas realizuje u nekim drugim emisijama, neki ljudi će da snimaju, neki snimaju već i tako dalje. Nebitno. I ja dovedem Ajsa, brata, veliki pozdrav za njega ako nas slučajno gleda, ovaj, kao i za Džutima i za Viklera. Ovaj, imam sreću i zadovoljstvo poznam te ljude. Uglavnom, ja dovedem Ajsa da bi to bilo naš panči, onako da bi to kupilo televiziju i ja to donesem. I shvatim da u tom trenutku tamo nema sluha za to. I kao, ne, ništa, da, okej ti je ovo, nego nije to gledano, znaš. Mehaničar da snima za YouTube, daj bre, sine, nemoj molim. Ko će da gleda to, pa nemojte. Pa budimo realni, idi bre. Idi, radi mali servis, ajde. Znaš ti da je mene BMW odbio, brate, za prodavca automobila? Stvarno? Kada? Pa davno. A ovako je eloquentno čovjek. Znaš, kao,
Vidi, sine, nisi ti za ovaj posao, sine, idi u servis, brate. Šalim se, naravno, ajde, zaboravite, nebitno, bilo je u lajvu, prošlo je u lajvu, ajde. Prošlo je u lajvu, ajde. Ele, majsni Grutin je bio ovaj, dobar primer i onda ga Duca tu vozio, on onako nije mu baš... Gledao. Znam da si gledao i pričali smo o tome, ali ovaj, nije mu baš svejedno i onda u jednu trenutku ja ga pitam ko ti je prava devojka, on kaže Jovanka Broz! I to je otprilike najviše komentara. Jao, Asmir Mujić, hvala puno na donaciji Passat B620 Teddy 4Motion DSG 170 Konjića. Konjića? Iz Konjica? Ne, iz Konjica. Po meni to je top priča, brate. Pogotovo DSG na Passatu 2.0 TDI, znaš, to je to. Tako je, ali ako je redovno servisiran, je li tako, kao što znamo? Mislim da, ne, Uroše, Urke, ovo je, znaš, ovo kad krene, ovo kad, ne znam ni da, samo će reći Uroše ništa drugo, samo da me čuje Uroš, to je sve. Slažeš se ako je dobro servisiran? Da. Pumpa Disney ili Common Rail? Common Rail, naravno. Nova godina, kuca, vrati, mačo. Imam ja Instagram, zapratite me, ljudi. Mogu ja umjesto Duce za manje pare, dogovorit ćemo se. Ako plaćaš štetu, brate. Pozdrav za Mirka Miloša, VRRT Crew, pozdrav Funky Fresh ekipo, pozdrav za ekipu za nema mišljenja, robotizovanom malom menjaču, Aizen menjaču, konkretno iz Peugeot 508. Evo ja ću da imitiram zvuk, dozvoljaš? Ajde. Dok se DSG čuje... Šalim se, naravno, dobar je menjač. Izuzetno pouzdan menjač, ukoliko održavan, zaista dobar je menjač. Ovo mi samo trolujemo fakera Caju Rašu i ekipu iz Peugeot Citroen grupacije. Veliki pozdrav za vas, Mišljenje o Golfu 7 GTD verziji sa DSG-om. Upravo smo rekli 2.0 TDI DSG, to je zapravo GTD Golf, tako da izuzetno dobro mišljenje. Video sam nekoliko primjera u mom servisu koji su, nažalost, bili loši, samim tim što su mušterije svaki put sedeli i kidale taj auto bez održavanja, hladnog, vrelog, gasili, ma uništavanje totalno. Ali, vratit ćemo se, šta se sluša trenutno u kolima dok se vozi kroz grad? Pa sluša se svašta. Ponekad je ovaj Naxi hype, ovaj... Karolina lagana i fina. Bude Karolina, bude i... Ja recimo ujutru volim slušam ovaj Goricu i Dragana. Opa! Zato što ih i dalje poštujem, oni su moje drage kolege. Ovaj, čisto onako da budem u toku, ali na Deezeru, znači znam da pustim i Brata Koronu i Rimskog i tako dalje. Da, ima da, tu da. Svašta. Ima. Sjernidica, ovo, ono i tako dalje. Da, Ripley. Sanjam Ripley! Da. Izvini, aj samo odgovorimo Draganček. Ovaj, Draganček je napisao koji auto za početnika sa automatskim menjačem, ali napisao u zagradi pošto je invalid. Koji bi to bio automobil ovaj, za početnika da ima automatski menjača da bude, da kažem, affordable? Šta tebi pada prvo na pamet? Toyota Yaris Automatic 1.3, Toyota Yaris Automatic 1.3. A ako ne, u tom slučaju to bi bila definitivno... Pa nešto slično što je pouzdano, što neće se kvari, a da... Toyota Yaris, definitivno. Definitivno 1.3 sa automatskim menjačem. Ili... Sad, iskreno nisam nikada imao ovakvo pitanje. Baš nisam imao za početnika. Treba da bude neki manji auto i da vam nije skupa popravka kada... Zato smo malo čas rekli i tu se slažem. Toyota Yarisa koji ima automatski menjač bila bi idealna. Naravno, dobro održavan i tako dalje. Ja, by the way, imam jedan insight ovaj, iz Austrije. Upravo kupljena... Insekta iz Austrije, zove se. Austrijska buba švaba. Insekt iz Austrije, Toyota Yaris... hibrid, prethodna generacija... prethodna generacija, dakle ne ova najnovija Toyota, 70.000 prešla, hibrid, automatik, kažu, ide kao tane. Mislim, ima lane keeping assist, adaptivni tempomet i tako dalje. Mislim, možda to nije za u ovom crvenom rangu, dakle to je auto koji tamo košta nekih 12, 13, 14 hiljada evra, ali ja mislim da si lepo rekao. Pa lepo je rekla. Samo sekund pozdrav za Cimera, Filip Pisarić. O, znaš ko je Filip Pisarić? Naš trkač, mi smo bili Cimeri u Brnu, kada je Duca tamo vozio trku. Filip je bio najbrži. Imali smo takmičenje širom Srbije. Širom Srbije, bilo je jedno takmičenje. I dakle, svi entuzijasti su mogli da se trkaju. I da, uopšte ne mogu sjetiti koja je bila igrica,
možda Monca ili tako nešto. Ovaj, Menjam ženu. Menjam ženu je bila igrica. Uglavnom, po gradovima smo išli, bili smo u Čačku, Kragujevcu, Novom Sadu, Požarevcu, još ne znam gde. Dolazili su entuzijasti da se trkaju i ko je imao najbolje vreme u Srbiji išao je sa Ducom Borkovićem na trku. I Filip Pisarić je bio moj cimer u sobi u Brnu. Ta trka se nije, čini mi se, dobro završila za Ducu. Bilo je bio i sudar i tako dalje, ali Filip je bio sa čekavoditeljem u sobi i veliki pozdrav za tebe. Nadam se Pisarić dobro. Ima fantastičnu jednu sliku na Instagramu šta je sa vozačima koji puše cigarete, tako da to i dalje pamtim. Znaš. Ali, čeki sekund, Peugeot ili Citroen, znam da su isti, ali mehaničke razlike nema, druže. nema, druže. Sve. Šta kaže znak Gugutka? Alo, ne možemo, nažalost. Hvala na odgovoru, zanimljiv odgovor. Da li si radio uljnu pumpu? Naudio, ja nisam sigurno. Jesam. Za početnika Fiat Panda 100 konja, zaista to je kao... Previše. Da, ja bi, znaš. Citroen C5 1.6, da li benzin ili dizel, Slobodane, ne znamo, zaista. 700 ljudi ovde, a samo 200 lajkova, lupite lajk. Lauda F1, već smo rekli, nećemo to, ljubite brat, neću da kažem u kom gradu u Srbiji, ali postoji Hammer sa plinom. A što postoji Hammer sa plinom, nego što sam ja, znaš kad sam znao da smo došli? Jedan live, milion pitanja. Ajde što postoji Hammer sa plinom. Znaš ti kad sam ja pre jedno dve godine, ima, dve i pol godine, krenuo da gledam po oglasima, da sam se menjam. Imao sam tog Rapida 1.6 i tako dalje, hatchback i to. Je kao, daj se menjam sa nekim nešto, hteo sam da vozim neki SUV. Čovjek je obrnuo igricu u Vranju. Čiroki, 5.7 Hemi, na plin, registrovan na invalida. Pa ko da ne uzme? Au, matori, ne verujem. Ja mu pošaljem poruku preko polovnih automobila, kao bi se se možda menjali, čovjek odgovori posle dve godine, bih. Znači, nije ga niko uzo, brate. Kasno, druži. Šta je bilo sa kanalom Uradi sam? Nije Uradi sam. Uradiš je sam. Ne, samo da razmislim. Mogu ja to sam. Samo da razmislim ljudima, pošto pitaju redovno za to. Maraš i ja smo krenuli, ali smo krenuli malo onako u svim pravcima. I nije loše krenulo, moram da kažem. Međutim, i on ima mnogo svog posla, ja imam mnogo svog drugog posla, a ona mi je bilo malo više radi kao da se zezamo. I u jednom trenutku smo samo malo stali i nikako nismo mogli posle dalje da se pokrenemo. Tako da zbog toga je to otišlo. Hvala vam što ste nas gledali. Miloše, kad ćeš biti na kartingu SV? Pozdrav, bojci. Na kartingu gde? U? Svilajnac. Svilajnac? Samo gledaj, ko piše to? Svetozarevo. SV Svetozarevo. Nije, SV je Svilajnac. Svilajnac. Možda misli na stazu na kojoj sam bio. Tamo ima staza za trkanje ovih RC modela. Možda je SV Švajcarska. Da. Svicerland. DSG ili Manuelac, konkretno Golf 7? DSG, brate. Mene pitaš? Pa DSG. Mislim, ja, evo, ajde ovako, pošto pitaju ljudi inače, ja to malo bez veze trošim vremena. Super što sam ja završio svoje pitanje, što su me gosti. Ne kažem za tebe, nego za goste! Ne. Pa, super što su mene ispoštovali da ja tebe pitam ono što sam teba te pitam, ali nema veze. Dobro, nastavit ćemo. Ajde, dobro, posjećemo. Ne, imali smo naši ljudi redovno se pitaju šta ja to vozim. Moj auto je na kanalu, polovnih automobila, testiran je. Ti znaš koji ja auto vozim, ali možemo se igramo igre pogađanja. Mislim, ne možemo, sad nema ljudi vremena da idu. Ne. Automatike ne bih, ne bih im otkrio koji je auto, ali da znate D20 TDI. Eto, DSG. Reci nam, molim te, Peugeot 207 GT, može ili ne? Benzin može. Mirko, legendno komentariši mi Honda Civic 2.2 lebati, 2.2 dizel, nisam baš oduševljen, ljubite brat, vidi. Ovo će da radi ako staviš na on. Aha, bravo. Ej, onda radi. Hvala na odgovoru, razumili smo se. SV, Caravan, Station Wagon, pozdrav za Kraljeve. Bratine, pozdrav za obojicu. Samo napred, Kekbur. Vaša preporuka, ovo sam htio da te pitam. Samo moment, hvala mi. Ajde, ću da scrollaš gore. Ne radi. Boki, ne radi na miš. Evo ga, ne, nije. Čekaj baš, stani, imam nestali. Staj ova. E, raste nam broj view-ova, to mi se sviđa. Nema pipe, sačuvati manualne menjače od izumiranja. Alo! Izvod pipu tu postavim tamo da maže da...
Baš se Mirko se smarija prava. Kakav je motor? Mirko, molim te, reakcija na plin, nisi dugo. Jesam u prošlom live-u, Mila. Jesam u prošlom live-u, ne pratiš. Molim te, ne mogu svaki put. Može li odgovor za Dodge Caliber? Jenjen, dva dva, Mila, da je vas. Nissan Note Zujelica. A šta sa Dodge Caliberom? Evo ga ide, ide, kaže. Šta će sa Dodge Caliberom? Možeš li objasniti proces snimanja jedne epizode za autotest polovnih automobila? Da li je sve iz prve? Ima neki scenariju, kreativni proces. Predugo je to. Pajro, predugo je. Koliko konje je sigurno da se pretiče? Diskutabilno. Kaži na kom poduzmu. Jedan miš, nula... Jedan miš. Jedan miš. Nula baterije. Pitanje za Miruša, kakva je bila impreca koju je testirao? Pa svidjela mi se, mislim, posle je bilo, jao, nije ovo kao Dragon, ovo ono i tako dalje. Mislim, ono je bilo, kao što sam rekao u testu, najbliži osjećaj da se vi osjetite kao malo, kao taj rally vozač za neke male pare. Inače, rekao sam to i u testu, taj automobil je službeno zamensko vozilo Subaru servisa. Ja sam, jako mi se svidjela kao i kako se ponašao rukama, nije to, ni STI i tako dalje, ali je zanimljivo. To je ti i volan i vozi, druže. Miloše, definitivno... ono što bih ja... Ovo je slow chat, znaš? Ovo je slow chat. Slow chat. Bok je ovo stavio na usporeno. Aha, šta si, šta te muči? Vrati. Koliko si epizoda napravio recenzija automobila? Mislim da ih ima više sada od 80. Da li automobile biraš ti ili tim bira zajedno s tobom automobile? Ja predlažem, ponekad nešto predlaže i kolege iz polovnih automobila, ali se trudimo da to bude nešto što će ljudima biti interesantno. I samo odmah da razbijem malo bubble, odnosno da objasnim ljudima. Lepo što pišete u komentarima šta biste volili sledeće, ali ljudi misle da ja to uzmem ovako, aha, to ste hteli, dobro, otvorimo polovne automobile, pogledamo kao, šefer bi nam dao automobil na test. To ne radi prosto tako. Postoji jedan mali problem, odnosno negde sam to i odgovarao ljudima na Instagramu. Dakle, ako testiramo nove automobile od uvoznika, a je da, kanal se zove polovni automobili, ali testiramo i nove automobile jer računamo na vas kao ljubitelja automobila, da volite da vidite i novi i polovni automobil. Ta vozila su od uvoznika kasko osigurana, spremna za snimanje, daju ti ih na nekoliko dana, neki daju na nedelju, neki daju na tri, neki daju na dva i tako dalje, nebitno. I ne postoji neki, postoji rizik naravno uvek od oštećenja, ali to je osigurano. Kada pričamo o vozilima koji su polovna, ja moram da ih nabavim od prijatelja, druga, poznanika ili od nekog entuzijasta. Privatna! Privatna vozila. Šta se dešava ukoliko nama tokom snimanja neko ošteti taj automobil, ne mojom greškom? Šta se dešava ukoliko uzmemo automobil od čoveka, vratimo automobil čoveku i on kaže nešto se čuje sad, nije se čulo. Da, ne radi mi servo. Ko će to da veštači? Dakle, to ja vidim komentare i volim komentare naših mojih gledalaca i naših, znači imamo i zajednički gledalac u nekom preseku, da kažu, ej, jel bi mogao, ne znam, 508 ili jel bi mogla Jetta ili jel bi mogao, nemam pojma, neki automobil. Super, postoji mnogo takvih na oglasima, ali ja ne mogu tako da okrenem nekog iz oglasa i kažem daj mi automobil na test. Šta da vozi taj čovjek ta dva dana? Jer mi treba barem dva dana, jer bi bilo potpuno neiskreno prema vama da ja testiram taj automobil tako što sam u stvari pogledao to na internetu i kao, ja sad, ajde da ga snimimo. Znači, treba ga provoziti. Ti isto vozio si ko zna koliko automobila. Kao iskusan čovek osetiš tu neke stvari znaš, neke stvari si čuo, pa imaš prilike da ih opipaš uživo. Bilo bi potpuno bez veze da ja to uzmem i kao... I što duže bi snimao neki auto, moje mišljenje, našao bi više prednosti imana. Ako bi ga duže snimao, ako bi ga snimao nedelju dana. Tako. Ali baš kao, ajde vidimo, stalno pronalaziš neke stvari. Znaš, uvek nestanu detalji. Asmir Mujić, hvala puno na donaciji 2008. Jel mu škodi što mjesec odmori pa ga vozim? Ne škodi ništa, dobri moji, samo je bitno da na vreme jednom godišnjem promeniš uljenje na 10 do 15.000 km i naravno kad ga upališ da se on, što kažu naši stari, otkravi, razmrda, okay. Da se razmrda. Se zagre. Miloš bi mogao da najavi VRRT car styling show number 7, 22.8.2021. Vršac. Evo ja ću umjesto njega. Pošto kod mene košta. Pošto kod njega košta, brate. Car styling show number 7. Number 22.8. Car styling show number 7. Da, dva. Evo, ajde. Da. Dođite mi lovu sad. Oj, kisla mi je glava, ljude. Sjedila sam na mokrome sjedeštu. Hvala direktoru, velkamu hvala. Velkamu hvala. Kaže Gara da je golf u modi, ja došao u Čađevoj Škodi. Koji SUV je Maksimoviću najbolji? Pa
ja mislim da postoje, znaš, verujem da će se složiti. Dakle, Geländewagen, dakle, postoji G klasa i postoje druge ove stvari. Defender novi je jako dobar, jako dobar. Defender, jako mi se svidio i volao sam što mi je bio na testu. Otprilike sam poslednji od autonovinara koji ga je testirao. Dobro. Ali mislim da, znaš, kao srce moje deli se na G klasu i prvi poslednji. G klasa je G klasa, pogotovo nova, koja se mnogo više vozi sada kao automobil. Ako pričamo o onim, kako bih rekao, i Grand Vitara je, ili Vitara stara za one zezelice po blatu je, ako je dobro napravljena, dobar automobil. Ali SUV koji može se vozi svaki dan, a može da uđe u nekošeno, to bi bila G-klasa. Kako ti se čini Rimac Nevera? Čini mi se kadar Nevera. Dakle, vidio sam ovaj uporedni test sa Ferarijem. Znači, bolest. Inače, ako slučajno Mate gleda, ovo, a možda nas i gleda, Mate mi je druga na fejsu, bilo bi dobro fora da odemo mi kod njega. Bilo bi jako dobro fora. Ono malo kod, gdje si Mate, šta ima? Ajde malo da vidimo kada je kadar Nevera. Po, da, mogli kadar bi. Nevera. Mogli bi. Da, ima tu kontenta jakog. Fiat Grande Punto za početnika, mišljenje, da. Da. Isplati li se uzimati Mercedes? Miki, odmah ću ovdje da te prekinem, nažalost. Pitanje, isplati li se, dosta subjektivno. Da li se nešto isplati? To njemu se, na primjer, isplati, meni se ne isplati, tebi se isplati. Tako isplati je. Ili se. Ako hoćeš subjektivno da ti odgovorim, evo sad ću ti reći. Isplati li se uzimati Mercedes C270, V203, E270, 220, V211, stariji od 2006. godišta, čuo sam da nisu cinkovani. Znači, ne isplati se zato što ne postoje. Dakle, kad pogledaš na Mobile D, piše Rost Rundum. Dakle, oni rđaju. Znači, ako ga nađeš da nije zarđao, može, ali ja evo kažem ne isplati se. Pa ne isplati se zato što... Ne isplati se. Ja sam imao juče slučaj, ja često imam te slučajeve. Ja sam imao juče slučaj, pa pričao sam ti u stvari. Da. E, javila se drugarica, nisam Đuk, ovaj, ne znam to, kao dobro. Ajde, mi se tu razmatramo, ali to dobro za nju nije dobro, nema veze. I ona ovaj, kao, a šta misliš, neku A klasu? Sve je okej, ali ako kupuješ automobil za 3, 4, 5 hiljada evra, on je na kraju svog životnog veka, to je 90% kupac u Srbiji do 3 hiljada evra, okej, ali on je na kraju svog životnog veka i sada ga ti neguješ na samrti. Da. Kao, bit će dobro. Ma dobro si. Stay away from the light. Stay away from the light. Ma nije ništa. Ma nije ništa. Nije ti ništa. Čekaj, dakle, sekund. Hvala Laver na prvi servis. Kod tebe radim, jel može? Asmire, može naravno, brate. Uz kafu, uz piće, može. Mišljenje o Volkswagen T-Roku i T-Crossu? Nisam još uvijek imao u rukama, kako bih ti rekao. Mislim da je to, hajde da kažemo, neko ok vozilo od Wagena. Svi su sada krenuli tom SUV, u tu SUV foru. Ja sam prekjuče sam dobio pitanje, pa zašto su ugasili B klasu? Ja kažem, zato što ne treba nikom, nego evo GLB. Zato što su i ugasili, mislim, ne znam da li su ugasili, to nije pravi Mercedes, ali jedna od najnebitnijih klasa, R klasa. Apsolutno, ali upravo, dakle, to je pitanje, to je odgovor na pitanje, zašto Mercedes, pa ako hoćeš i BMW, zašto postoji BMW dvojka? Zato što postoji koleč tržište. Zašto postoji, jedan moj drugar i ja smo zvali Mercedes Titan, zvali Mercedes, samo smo pronali TUG, koji je u stvari Kangoo. Zato što postoji neki deo tržišta i onda se tu napravi partnerstvo i to urade. B klasa je postojala i postoji zbog toga što postoji deo tržišta koji kao, hoću da kupim Mercedes. Da li ima zadnji pogon? Nema. Sandvič konstrukcija, kako on izgleda, kako on ide. Ona druga generacija je već izgledala kao da je tunirana sama po sebi. I evo ti ga sada postoji GLB, zato što svi hoće SUV. Da, to je problem kao i R klasa u Mercedesu. Koja, nažalost, ja imam drugara koji je obožava. R klasu. To je toliko ružno da moraš da je posjeduješ. Znaš, bukvalno, to je klasa koja je izmišljena kao za direktore i ne mogu. Inače, nastala od Chrysler Pacifica. Dakle, to je ta platforma. To je Daimler Chrysler brak. Chrysler Pacifica je jedan veliki automobil koji tamo se vozi. I kao, mogli bi da napravimo ovo da bude R klasa i ja je vozi. Da li je dobri 1.6 benzin u Škodi Octavi, Audi A3 ili Seat Leon 2600 dizel i mišljenje o Mazdi CX-5, o Mazdi 323F, isplati li se opet uzeti auto izvana i nakon plaćanja svih poreza se ne isplati? Konkretno Golf 7 iskustva na servisu autima iz uvoza, Mario, iskreno ti kažem, jako subjektivno pitanje, isplati se ili ne isplati, zavisi, znaš, ne treba zalaziti nekom u budžet koliko ti imaš, koliko ja imam, koliko bi ti odvojio, da li se tebi isplati 200, ako možeš da zaradiš 5 eura, takav si lik, a istimaš se kao
ono, bukvalno te se kažem kreten, odeš, dovezeš, rizikuj, fali papir. Ja bi radije dao čoveku koji već to uvezo, sve odradio i registro, evo, brate, tebi 500 eura. Evo, tebi zarada lepo 500 eura, tvojih je 500 eura, eto, zaradio si ti na meni. Kao, znaš, ljudi su zaboravili da svi ti ljudi koji preprodaju kola, da zaradi negde. On mora da zaradi negde. Okay. Šta on kao, ma, on će me na meni zaradi 1000 eura. Pa zaradit će jer si iscimo. Znaš, nećemo da ulazimo u to ko se koliko cima. Elem, šta vozi Miloš privatno, nećemo otkriti, nažalost, mišljen za BMW 116 benzin. Evo, odmah ti kažem, pre nego što Milošu dam reč, ne. Idemo dalje. Da li je moguće ugraditi AMG u motoru Jugo? Ne. Idemo dalje. Duša, mišljenje, Fiat Tipo, full opreme, 1.6 Multijet? Da. Da. Sviđa mi se jer je 11, 12, 13 hiljada eura novo. Tako je, meni se sviđa. Trebali smo da dobijemo jedan na test, međutim, prodaje se izgleda kao Alba. Treba da bude ovaj na testu. Znaš koliko ih je prodaje? Samo ide. A, znaš što je dobra cena? 30.000 eura, multimedija, kožna sedišta, hromirane felne ili ne znam, aluminijske felne, vezu, paket oprete, opreme, kompletan City paket. City mod, ovo ono, City Apple Motor, CarPlay. 1.6 Multijet. S pogom, što bi rekli. Hvala puno Lazaru Kolariću na donaci. Da li imaš neko pitanje, Laki? Samo da vidimo, novi klot ili polovan full auto za početnike, subjektivno, ja ću reći novi klot. Za početnika da, zato što će mu biti lakše da se ne suočava sa nekim, sa nekim kvarovima, ali imaš i onu školu. Ja sam prevodio pre nekoliko godina jedan tekst. Da li treba da kupiš veliki SUV kome je toliko otišla cena dođevola da ti zapravo ne možeš, za pare za koje bi kupio neki mali neopremljen automobil, da kupiš nešto što, ok, i više cena registracije i tako dalje, ali ćeš da se negde nauživaš. Da, ako nađeš dobar primjerak, po meni. Slažem se potpuno. Nisam Qashqai 2013 1.6 dizel Mišljen, to je DCI. Tako je. Ti si radio recenziju tog automobila. X-Trail sam vozio. X-Traila, da, da. I on je sa CVT menjačem koji se, da, čuje malo više. Svi znamo da ima tu nekog navlačenja. Inače, jako popularno. To je najprodovanije SUV, ovaj, čini mi se, na svetu. X-Trail. Da, X-Trail definitivno. Au, vidi ekipe, pozdrav za neomašćene. Neomašćeni. Otkrili smo identitet čoveka koji u svakom intro klipa. Miloš Maksimović ili Miloš Maksimos. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Ne, definitivno. Jedan od ljudi koji su, sad moram kažem jednu drugu stvar, dimenziju. Jedan od ljudi koji su prvi pritrčali da izađu u susret i pomognu kada nam je oboren kanal i upravo ovaj gospodin, na čemu mu neizmjerno hvala. Nije da sam ti baš pomogao. Nije da sam ti baš pomogao, ali dobro. Da, mislim, ali zato što je, daj da vidimo što možemo ne, da... Ne, nisi pomogao. Daj, nemoj bre, molim te, kao nije da sam ti baš pomogao. Pa druže, i dan danas ljudi pričaju... Tam kaže neomašćeni ili neomašćeni, znaš, i dalje ne, to... Ne, mislim, to je lepo, meni je drago da se to lepo primjeru i tako dalje, ali šta ko će kažem, ti i ja smo nekako kliknuli na keca, ne znamo se dugo. Na keca, BMW keca ili zastavu keca ili keca, golfa keca. Zapiši na golfa keca. Ne, ali nekako, prvo, drag si lik, volite kamera, elokventa si, znaš to što radiš, dobro radiš svoj posao. Jel' ovo kao vraćanje za onu najavu koju sam ja radio za tebe? Da, Serdare Vojvodo. Serdare Vojvodo. Mirko je lep, visoki plan. Da, bukvalno. Ima čuvena priča iz servisa, ja sam bio baš mali klinac, balavac, i nešto manje nego što sam sad. Došao je moj brat iz Bosne. Iz Bosne. Radoslav i moj otac koji već dugo radi na Novom Beogradu mu kaže doći će kec na servis, ja idem po delove. Ti samo primi mušteriju na dizalicu, nemoj nikog sem njega dolazi kec. I sad, Ćale se vraća i vidi lika ispred koji sa skala 101, razumeš, čeka ispred i nije ušao u servis. I moj brat Radoslav koji kaže mrtav Vladan, ček, koji kec? Zna se šta je kec. Golf je kec. Golf kec. O, vaše to ništa. Znači, zna se šta je kec. Golf je kec. I doviđenja, prijatno. Znači, na kec. Čekaj, što su ti dobro? Nikako vas konta Maljaša. Pričat ćemo jednom prilikom ili pogledaj prvi klip ovoga kanala Mirko Rašić. Najbolji auto za početnike. Param četiri modela. Evo, Peugeot 206, Fiat Punto, Renault Clio, može i Twingo. Može i Twingo. I Toyota Yaris.
prodao. Što bi rekao Bojan Kanilingus, šamaraj, plišane, večke i daba, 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 daba. Evo ga, Raoslav, da je tiho. Ovo je jako, ovo je jako, da je tiho, nečujno. Kao što Nemci H imaju nečujno. Raoslav, da, kao što imaš, da, imaš i u Novom Pazaru. Lep, znači, vala, vala, nema hvala, nego vala. Aha, vala. Kao vala. I majba, ne kaže majba. Se, kao što se u Nemačku, Allah se ne kaže H, nego Allah. Nemanja kaže, ovaj lik ima najlepši glas na planeti. Opa. Opa, evo ga, nije otkuda. Nemanja, jedne gas. Da li si testirao Đuliju Veloće 4x4? Nije, vazi, nije testirao, ali oće. Ali oće, Veloće. Đuliju Veloće. Mišljenje o Peugeot 607, 3.0, V6 plus plin, Toni. Venčanica. Da, u Bosni se koristi kec za golfa, tako je, Dajđa. Kakav je Opel Vectra C kao polovnjak, raga stara, ali ide. Tako je, ja sam imao prilike, ja sam se strašno razočarao u jednu trenutku, to kad sam rekao malo pre, da sam u jednu trenutku radio u Južnokorejskoj ambasadi. Treći sekretar je imao ovaj Vectru C, 1.8, ono, 125 konja. Dobri moj. Što bi rekli, nikad udom. Znači, ja gas ona... Strašno. Probija. Strašno. Probija. Koje su mane, pozdrav, može Miši o Volvo XC60 i Nissan Pathfinder 3.0 V6. Interesantno ako ih uporediš XC60 i Nissan Pathfinder. Pa, kako bi ti rekao, govorimo o Pathfinderu R51. Taj sam posjedovao i nisam ga snimio za kanal. On je bio 2.5 diesel. Ne znam, ja mislim da te dve stvari ne mogu da se porede. Volvo XC60 je malo više, on jeste sposoban, ali on je malo više gradski terenac i to, idemo na puteve. A R51, su Pathfinder je... Ajmo, druže, u godure, ovamo, namo ima mnogo ozbiljnju... Vozi me na pale preko ledina. Vozi me na pale preko dedinja. Pošto imaju ozbiljni 4x4 pogon i tako dalje. Idemo dalje, kažem, mišljim Opelu 1.6.8 ventila. Nisi napisao koji motor, nisi napisao ništa, ali... Realno, sivi motori sa 8 ventila i ako su benzinci, mogu da prođu. Giulia Quadrifoglio, znaš šta je fora? Smislio sam opasnu foru, evo ide u lajvu. Kako testira čoveka da li je pijan? Reci Quadrifoglio. Oje, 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 oje. Ima one vici, ja verujem da ga ti znaš. Goran. Jedino naše ime sa Balkana koje počinje na Gu. Gu. Goran. Ne to, ne to, nego kad zaustavi policajac lika koji je evidentno pijan. Šta si pio? Piši belo, pošto sigurno ne znaš kako si piši Šardone. Ima ta fora i ono kao, evi, kako si zoveš? Vesna. Kako bre, ne znaš? I kad si iz povrća, kad kaže, znaš što u bucu, kad si iz povrća po njoj i ona... Svinjo. Znači, ne na svinju, vidi na šta ličiš. Vidi na šta ličiš, vidi na šta ličiš. Ovo, i uglavnom, da se vratimo. Jeep Renegade. Pijene, interesantna marka, Jeep. I Jeep, da, dobro, da. Šta kažete za Rimac? Već smo rekli, odlično, mišljenje za Ford Fiestu. Koja generacija? Pa kad je već u priči, neka bude i pozdrav sa ledina, ne samo vožnja. Toyota Yaris, rekli smo, idemo, GRMN. Mišljenje Seat Leon FR2 0180 DSG. Sve najbolje. Pozdrav iz Makedonija, mka, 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 mka. Jel znaš kako radi makedonska bregasta? 1, 2, 3, 1, 1, 1, 3, 1, 1, 1, 3, 1, 1, 1, 3, 1, 1, 1, 3, 1, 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
doktor Jokim Stojčinski. Ja nikad ovo Andretiju nisam rekao. Moj Andreti obožava ovaj Andreti često ide ne u Ohrid ili na Ohrid. Na Ohrid. Pa recimo na, da. Na Ub, sa Uba. Ub. Ali raspored paljenja Andreti makedonske bregaste 1-2-3, 1-2-1, 1-2-3, 1-2-1, 1-2-1. Pozdrav za celu ekipu iz Makedonije. Evo, Jakić pozdravlja Ford Expedition kao porodičan auto. Da, Armine. A šta ćemo sa delovima? Odložena provera izduvnih gasova. Komentar? Komentar, mislim da je to, kako bih rekao, politička mera i mislim da bi trebalo što pre da se uvede. Ako vidite, a vidite šta udišemo, mislim, verovatno velika većina nekih automobila koji su sada u saobraćaju neće više biti u saobraćaju i zato se to odlaže, rekao bih. Ali najčešće dugme koje ja aktiviram u mom automobilu je unutrašnja cirkulacija. To je strašno. Zaista, slažem se. Ja razumem da mnogi ljudi neće moći to da ispoštuju, ali kako bi ti rekao, znaš,
onda za uši onoga ko ti prodao taj auto bez DPF-a i tako dalje. Pozdrav za Josha Thompsona iz Kolumbije, kaže Morgan Freeman za srpsko tržište. Morgan Freeman, Jorgan Freeman. Bilo bi u stvari, bilo bi fora da ja negde nahujem Boga. Neki glas od ozgo. Neki glas od ozgo. Morgan Freeman, srpska edicija, Fiat Fremont, domaći Dodge Journey. Znači, ja moram se izvinim prvo sada i DJ Marku Špancu i mnogim ljudima koji mi pišu. Meni se taj auto, ja sam to hteo da kupim. Da, to jeste zapravo ovaj Dodge Journey, pa je postao Fiat Fremont, zato što i ti ja znamo da su iz tog braka Fiat i Chryslera ovi plastikaneri dobili i kožuricu i lepši infotainment i malo mekanike, neke materijale. Ja sam hteo da kupim taj automobil i nađem najjeftiniji mogući od recimo 8600 evra je bio na polovnim automobilima, vidno jeftiniji od ostalih i izvolim da se čovjek u stvari vjerojatno drogira. Jer sve, druže, može se vidi auto, važi, može, evo sa, ja treba nekim bubrima, evo vidimo se popodne, ovo. Na kraju sam mislio da me neko namešta da mi proda bubrege. To je za me, kidnapuje da mi proda bubrege, jer je trebalo da se nađemo ovde, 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 onda i ovde, ovde, i se čovjek je trol koji se time zabavlja, za malo da kupim to umjesto Pathfindera. Ali... Zato što mi se sviđa koliko mesta ima, slično kao i sa R-klasom, toliko ružan da moraš da ga posjeduješ. Znaš kako je veliki, dovoljno je, ja izvini, imam problem da ne bi sada povlačili Freuda, izlačili Freuda. Dakle, ja volim velike automobile samo zbog toga što te malo više respektuju u saobraćaju kada voziš veliki automobil. Apsolutno se slažem. Sa dosta prijatelja sam pričao o tome da oni, na primjer, evo, navešću Aleksandra Savina kao primjer, on mi je najlepše to dočarao. Kad sednu u Carreru 4S, svi su iz sezona, aha, uđi slobno, uključi se u sadrčić, da, naravno. Zato što, nekaj, pazi, ako nije veličina, onda je cena. Da, i onda je seo u Fiat 500 novog i kao, šta je majmune, gde ćeš ti, gde se ti uključuješ? Ne mogu, ne može, brate, skloni se, da. Sociološka studija može da se napravi, to bi možda mogli da snimamo, možda i zajedno, da se zezamo. Da, kako se ponašaju ljudi u sadrčiću prema tebi ako voziš Jugo ili Fiat 500L, nebitno, a kako ako voziš slona ili voziš najnovije S? G-klasu. Ja sam... Crnu. Crnu G-klasu. Škodu Super. Izvinite, ja sam sa tim Pathfinderom R51 imao bečko iskustvo. Dakle, ja se vozim, niko mi ne svira, ja nikog nikada ne maltretiram u saobraćaju. Dakle, niti ja moram nekome da nešto sviram, sirenu ne koristim, niti tebi niko svira. Iseko me samo jednom na zelenom vencu X5, jer je to ipak cena. Pre veličine i bilo je ono kršće kao nešto. Dakle, kada voziš tako veliki automobil ima respekta i rekao da sam vozio u Južnokorejskoj ambasadi, sam bio administrativac i mali od volana. Kada voziš S, crni S, i kada imaš trougao i ti čekaš svoj red, ovi ostali stoji i čekaju da vidiš šta ćeš ti da uradiš. Ali bukvalno je tako. Nažalost. I još jedna studija koju bi mogli da realizujemo. Izvinite, zaustavio sam, 870 ljudi je tu, a 300 lajkova, lupite lajk. Molim vas, inače, prošao je sat vremena live-a, ne znam da si primetio. Pa. Opa, pa. Ide gas, hoće traje 8 sat. Druga studija je Petar Marković, pozdrav za Ajduk Mediju, Petar Marković iznisio drugu studiju sa Toyotom Yaris. Kada obrenovačkim, sa Toyotom Yaris 1.0, obiđeš BMW-a, on mora da te pretekne. Mora, to je pitanje časti. Ne BMW, ljudi, ajde me ne generalizujem kao BMW, ajde da kažemo, sve automobile koje su limuzine preko 2000 kubika, crne, preko 10.000 eura, polovne, koga god Pera obiđe, kaže Buraz, oni samo krenu kao... Gas. Ja, Pera vrišti od smeka. Pazi, Pera kao, druže, šta je? Znaš, to je ono kao... nebitno. Kaže ovako, Morgan Freeman kako napreduje, da li bi želio da se zastavu kupio Fiat da se dalje proizvodi, šta mislite, da li bi dobro napredovala zastava, nažalost u kašini. Ne bi mogla da isprati ovaj trend od danas. Zašto Beli Dim ide iz Venkule, zašto nije dobra, Nissan X-Trail, Lancia Stratos. Zašto ide Beli Dim, habemus papam. Pozdrav iz Mostara, pozdrav ekipo, pozdrav Mercedes 211, T220 CDI, 125 kW, 170 konja, da, samo uzmi restyling verziju, ljubite brat, polo 1.4 diesel, da, Formon Deo, četvorka. Samo se sjetim koji sam ja vozio, čoče. Preskočio sam 60 pitanja. Pa vrati se. Znači. Nema veze, trajat će ovaj live. Živeće ovaj narod, trajat će ovaj live. ček, znači bukvalno ne znam gde. Lancia Stratos, evo ga! Šaš. Sam te prekinuo u nečemu izvijem. Ne, teo sam samo da MK4, čekaj samo sekundu, Mondeo, koji bi to godište nam trebalo da bude? Zato što sam ja imao 2005. paprikara, karavan.
karavan. A BMW F30, ja sam zadovoljan sasvim sa F30. Meni se tođa, ja bi to... I F10 i F30 su mi top. Jesu. Jedan i drugi. Toyota Auris 1.6, da, uzimati to, Toyota bez greške, papije, vozi, iako ne zna da je održava, šalim se. Šalim se. Audi A3 2.0 TDI, 150 konja, 4 ili Golf 7, zaista iste stvari, ljudi, šta god da želiš. Ali, po pitanju potrošnje i održavanja. Isti, bugalno isti. Dobro, viš, razlika u 34 konja, ali, mislim, izvini, TDI, ovaj... Audi A3 nije sa DSG-om, recimo. Mislim, to je napisao, ili su oba sa DSG-om, nebitno. Ali ista stvar. Da, ista stvar. Će li biti test Lancia Delta na polovim automobilima? Pozdrav za ekipu. Je li HF Integrale ili Delta? Ako nađemo dobar primjerak. Ako ima dobar primjerak, da je ispravan. To bi bilo genijalno. Pozdrav iz Kikinde, najbolji ste Ford S-Max. Ne, kaži iz Kikinske Akande. Da li BMW serija 3 dobar auto za početnike? Ne ljubite, brat, mislim. Mislim, opet, da. Aj, izvoli, da. Evo ovako, pisao mi je skoro jedan mladić, to je jedan mlad čovek, pisao mi je skoro jedan mladić, što bi rekao Koštunica, to je jedan mlad čovek, pisao mi je jedan mladić i kao, šta misliš, ja volim, vozim od 14. Nemam pojma, rekao, nemoj, ljubite, brat. I kao, šta misliš, kao BMW ili Golf ili ovo ili ono, ne znam šta, ja kažu, drže, kupi Punto, jer ćeš neminovno imati neka češanja, najjeftinija stvar. Koju možeš da uradiš, odnosno najpametnija stvar, dok se ne ispraksaš, jeste da voziš nešto što ima jeftine delove, što ima delove na trafici i što može svako da popravi. To je univerzalna istina. Da mi proda bubrege, mislim, moje bubrege da proda, jako. Znaš, da mi proda bubrege. Da proda moje bubrege. Da. Dakle, otišao sam da kupim Fremont, probudio sam se u kadi pune leda. Nigde ključeva, a nema ni bubrege. BMW 10535 i baš smo pričali o tome, X-Drive, naravno, 4x4, Lancia Stratos, odlično mišljenje. Da li ste se ikad zapitali da li bi se piše odvojeno ljubite brat, kako ovi Makedonci nas sve razumiju, mi njih ne. Ne, dobro, pazi, ja sam bio sam pre nego što je počela, pre nego što se razbuktala korona, ja sam bio u Lisabonu, testirao sam Grand Coupe dvojku, BMW, i bio je sa nama drugar Makedonac. Jedan kolega, autonovinar, da kao, priče bre srpski da te svi razumeju. Veliki pozdrav za Andreju Jarčevskog, Autoklub MK ovom prilikom. Čovječe, kako možeš to da mu kažeš? Pa ne, ali oni nas razumiju. Njemu je deda iz Niša i super, da, on nas razume. I sad bi samo referirao na Mićka iz predstave jedne od predstave Indeksovog radio pozorišta, kad kaže Mićku ulazi Slobe Miloševića, Makedonci, to su sve Srbi. Doduše, su teška ta govornata manata. Mislim, dominantni jezik u SFRJ je bio, mislim, službe jezike srpsko-hrvatski bio. Starije generacije, naravno, da su to razumele. Oni pričaju zapravo malo brže nego mi. I zato mi ne možemo baš dobro se razumemo. Odnosno, mi njih ne možemo baš uvijek da razumemo. Ako malo uspore, priču se dobro razumemo. Veliki pozdrav za celu ekipu iz Makedonije. I cela ta ekipa ta. Cela ta ekipa ta. Mi kad smo u prethodnom kanalu imali klip o bregastima s ovim... Boki, ali imamo još taj klip za bregaste? Verovatno negde. Negde, da. I niko nije razumeo foru za raspored paljenja makedonske bregaste i još jednu cringe-aru sam bacio, cringe foru sam bacio, zaista jeste cringe, transfer blama. U Srbiji je bregasta, u Hrvatskoj je kajasta, u Bosni je bajasta. I svi kao burz, ovo je cringe-ara, ajde Mirko pakuj opremu, idi kući, brate. Izvijenite, ugašu se sam. A Slovenci su nebitni, kao. I baš tad smo bili mladi i to je bilo samo godinu dana. Tako da oprostite na cringe i glupim forama, zaista to smo ostavili na starom kanalu. Ali evo nas danas, da mi proda bubreg. Nađem se u kadi punoj leda. Kao, danas smo mnogo bolji. A Fremont? Nema za 86. 1-2-3-1-2. A Mišljenje u Mitsubishi Pajero trojici. Samo da ne bude zeleni, brate. Samo da nije bele boje. Ma gledaj Uroša, samo da ne bude zeleni i bele boje. Može bude što god. Ili je zgodno da voziš da bude zeleni ili bele boje i onda se javljaju kolege. Znaš da se nisu prodavali. Nisu smeli da se prodaju u beloj boji. I? Nisu nije smeo da ih daje. A folija? Ne, slušaj, meni ponekad dođe, znaš ono kao, šta bi radio kad bi dobio milion evra? Subscribera. Milion subscribera. Milion evra na lutri, kao jedna od stvari koju bi imao je bela velika Toyota. Da vozim kroz kraj. Da. Kao, braci, koga radar upeca i geometra se plaši. Bukvalno. Ono što je interesantno, prepevao sam ćerci pesmu.
Čekaj, čovjek kuva kafu sad. Zapratite moga papu. Tako da, lupite subscribe na kanal Mirko Rašić i naravno zapratite Miloš Maksimus na Instagramu i polovne automobile. Mirko Rašić, Medeni Kolačić. Ja samo se izvinim. Ja sam inače bio u majici polovni automobili i promijenio sam ovo u Baby Blue. Baby Blue. Automotoholic Sombor, pozdrav za ekipu, pozdrav iz Mategonija. Iz Mategonije, iz Nambije, jel to? To je bila dobra iz Mategonije. Bora. Isto tako i sa BMW X3 iz 2005, F10 535 E-Drive, Fiat Tipo, da li će biti na testu? Ja se nadam. Kažem, prodaju se kao Alva, trebalo da imamo jedan na testu, ali je bila... Pala jedna mala ispala. Izvinim samo, pošto čovjek kuva kafu. Urke, daj nešto bratu da okvasi grlo. Mislim, izvini, moja greška, nije njegova, moja greška. Ne, nije. Tremo sam ja. Izvini, ja sam već popio ovo svoje. Hvala puno Lazaru Polariću, Audi A4 B6 2.0, 150 konja. Da, naravno, ljubite brat. Koja je razlika između BMW 318D i 320D, ljubite brat. Malte ne, razlike su... U dva broja. Dosta, bukvalno, jesmo napravili sad foru, ali razlike su male, druže, baš male, tako da ne brini, šta god da uzmeš, nećeš pogrešiti. Ljubavi, Mišljenje Kia X Ceed-u. Meni je Pro Ceed Ceed su top, a meni su Ceed i Pro Ceed top. I 1.6 dizel i 1.6 benzin, veruj mi, okej, radio sam plivajuće zamajce, radio sam velike servise, radio sam tatanamandara, Dobro. Ali automobili su neverovatno dobro urađeni. Znaš što je jedini samo problem? Oni su dobri i kada ih kupuješ, kada se kupuju novi, oni imaju mnogo neke opreme, što kod svih drugih negde moraš da doplatiš. Jedini problem kada se pojavi nova generacija, ja sam to rekao u nekoliko testova Korejaca, kad se pojavi novi, ovaj prethodni više nema veze s mozgom. Oni potpuno uvek promene pravac, ono finta telom, i odu tamo i ti onda ostaneš sa ovom. Samo prethodno ga neću kao taj da radim. A bukolo je tako. Nije da nema da radim, da. Samo sekund, mišljenje Ford Fiesta 2010, diesel 1.4 TDCi, to je zapravo 1.6 HDI, francuski motor, odličan, četvorocilindrični motor. Evo Miloše, nadoveži se ako želiš. Nema što se nadoveži, mi smo testirali jednu Fiestu sa pitanjem, klip je imao naslov da li biste vozili službeni auto. Testirali smo Fiestu koja je bila majmunara. Popularno merchandiseri znaju o čemu pričam, dakle on je bio kao teretnjak. Oni su, kao i svi Fordovi Fiesta, ima jako dobar odziv na volanu i to je vrlo zanimljivo voziti. 900 ljudi je tu, 400 lajkova, lupite lajk, ljubim vas, brat, zabranite kanal. Koji auto te najviše razočarao na testu? Ije, interesantno. Hajde, probat ću se setim. Dok ti to razmisliš, ono što sam želeo da ti kažem je, čekaj, ne mogu. Da li znaš da te voli? Preskočio sam opet 60 pitanja, samo... Ne može, zato što smo viš, da smo popularni. Ali znaš šta je najjače što baguje? Čekaj. Čekaj. Nešto sam teo kažem, pravda za Makedonce, evo ga. Trajkovski. Kakva si džukela, dobri su ti gosti, ali ti ubijaš u pojam. Vrh. Wow. Hvala na to primjeru. To sam te za mene. Zahvali, znam. To je jako interesantno. Džukela kaže Ava i obožava, ne bi to, R-klasa ili Renault Velsatis? Uvek R-klasa, nikad Renault Velsatis. Jedino ako ste kolekcionar čudnih stvari. Mislim, stvarno je, znači, jedna i druga stvar su šta je ovo? A mečka bi trebalo da je malo pouzdanije, jel? Od onoga. Naravno. Ja mislim da ih i dalje ima po oglasima, i to ono 3.0 i to. Uzmeš, staviš ga u dnevnu sobu, on lepo izgleda, čudno. Lepo izgleda. Vidi interesantnu, samo ću se nadovezati na to. Sediš u tobe u dnevnoj sobi. Da li uzeti neku tarabakulu da se kotrlja za 300 evri i onda kotrljati dok ne rikne, daš na otpad i uzmaš 100 evri, dodaš 200 evri i nastaviš... I opet tarabakula. Pa ne znam, a pošto registracija? Kupuješ se registrovan. A kupuješ registrovan? A to je bilo pitanje ili me to ti pitaš? Pa bilo je pitanje, prosleđujem. Pa ne znam. Mislim, ako je to modus operandi, ali negde mi se čini da u procesu stalno gubiš neke... 200 eura. Neki 200 eura gubiš. A pare nisu problem, para nema. Para što nema. Kaže, što kaže jedan moj burazer, kaže, slušaj, nekad mi je za kombinaciju trebalo 20 eura da završim, da zatvorim. Pa onda 200, pa 2000, pa 20.000.
Pa onda ideš kada 200.000. Samo dodaješ nulu. Ne, kako stariš i kako otvaraju ti se nove kombinacije, samo ti fali malo više love. Tako da ne znam, što samo bi bio na gubitku tih klika. Imamo interesantno pitanje, Miloš Apostolović. Moram da prokomentarišem komentar od pre 10-ak minuta od Miloša na zagađenost i novog zakona i da kažem da automobili ne zagađuju ni 20. deo koliko zagađuju razne toplane, rudnici, slažem Kinezi. Se. Ne, slažem se. Ja nisam abolirao ostale zagađivače time, ali mislim da mora da se prizna da, mislim, kad ja svaki drugi automobil u Beogradu ispušta ili beli ili plavi dim ili apsolutno crni. Mislim, to je, znaš, pomalo je strašno šta vozimo, to nije najveći izvor zagađenja, ali jeste neki koji se možda najneposrednije vidi. Kaže Armin da ima 1.000.000 eura, uzeo bi sebi Ford Mustang Shelby GT500 Cabriolet 68, Gran Torino GT 1972, Volkswagen Golf 1 Cabriolet, trenutno kod mene u servisu, i Golf 2 G60, odličan izbor Armine. Dodao bi naravno Lancia Delta Integrale, Mitsubishi Evoluciju 5, Subaru ST i VRX. Dodao bi naravno jednu G-klasu, AMG, normalno. Pošto ja sa drugarom... Znači si moj vozni park, pa ja bih bio nezasit. Molili bi me da prestanem. Ja bih imao 15 garažnih mesta. I to bi bilo ovako i onda ovaj nedeljom, ovaj subotom, ovo. Tako je. Reci mi samo, evo jedno pitanje, pošto se sa drugarom jednim sporim stalno. Kada bi dobio baš ogromne pare na lutri, ja bih recimo otišao do Brabusa i iz Brabus Classic varijante uzeo bi Pagodu 280, to je 300.000 evra. Jer su je oni rasklopili, sve su očistili, stavili gde šta treba i ponovo se vratili. I ona izgleda kao, ona ima 0 km tada. Da li bi imao to? Da. Zato što je kao, šta će mi to ako mogu kupim novog S ili S63 EO? Ali znaš šta se pokazuje time? Ti znaš. Da rečenica ko ti ovo radio važi i u Brabusu. Znaš, da iz Mercedesa stigne auto s 0 km i Brabus kaže, sine, ko ti ovo radi? Ko ti ovo radi? Da, rasturaj mi ovo sve. On, bre, ništa, ne valja, bre, ljudi. Isto kažu i u Abartu, isto kažu i u Šniceru, isto kažu ono, svuda. Lorenzer, tako da. Dalje. Vidite se. Steinmetz, nekada, to postoji. Ovo što su ovi sklapali, to je sve to. To je sve pip. Mi ćemo sada da sklopimo za 300.000 eura. Za 300.000 eura. Za mene, izvini, to što se AMG utopio u Mercedes, to je dokaz kvaliteta i to je sada postalo ovo, jel in? I to što ti možeš Brabusa da odvezeš u ovlašćeni Mercedesov servis je za mene isto potvrda kvaliteta koju Stuttgart daje i kaže to je u redu, tako, kao što i Alpina. Alpina, tako je, trenutno sam kažem Alpina. Je li video je bogati one Alpine kod vas u Savezu? Kada će to da se deli? Kaže, vidi, mrka kapa. Pitao sam moje iz Saveza. Nema ništa. Nemaju para da ih kupe. Čikamomo. Momci, želim vam puno uspeha. Hvala puno. Ja mislim Čikamoma najjači lik u domaćoj kinematografiji. I brzine ti idu u hatić. Slušaj, mogu bi malo da svratiš do Vukosave. Nije dobro. Brana, smiljim zin, kako si Brano? Da li je okej? Okay? Da li je okej okay da se DSG... Vraće na uzbrdici, ne brini ništa, neće mu biti ništa. Dobro. Samo nemoj da ga pustiš na 90 stepeni da klizi. Miloš, jel si vozio novu Opel Mokan? Nisam. Astra H14B, Da li Mercedes još uvijek lider luksuza, tehnike i kvaliteta? Diskutabilno. G30, da. Draganček, ovog Miloša hoće još u live-ovima. Bacite ga live-ovima! Bacite ga live-ovima! Bacimo se 1000 ljudi, 1000 pregleda. 1000 ljudi ovde trenutno lupite like jer polovina nije lajkovala. Imam Opel Astru F, 1.68 ventila, benzin, veliki problem sa pumpom za gorivo. Menja sam 3-4 puta stavio plin na kraju. Je li to neka mana automobila? Nije mana uopšte. Probaj da staviš originalnu pumpu, proveri da li pritisak goriva uvijek, da li je dobar, izmeri kompresiju, vidi svećice i bobine. Fiat Punto Grande 2012, 1.3 Multijet, model posle Eva, meni je top. Mišljenje o seksu, jel ja dobro čitam? Mišljenje o seksu. Rado ga se sećam. I bilo je pitanje Miloša koji je najbolji pick-up po tebi. Nisam vozio još Ranger i tako dalje, ali Amarok je topla preporuka. Kad će Miloš do Abu Dhabija i Dubaja da testira neke zveri? Čim bude bio supercar blondi. Znači ja puštam kosu, samo se izblejham. Da li Mercedes još uvijek lider luksuza? Diskutabilno. Toyota Supra, BMW Z4, znaš.
Da. Z5. Šta da gledam na Alfi 147? Gledaj da ne kupiš. Šta da gledam preko kupovine? Gledaj da ne kupiš. Koju kafu pije gospodin? Malu punu. Mirko, volim te. Joe Dominguez. Pozdrav za Joe Dominguez. Za mišljenje o Škodi Qashqai. Kad će na test? Škoda Qashqai? Ili... Jeste rekao Škoda Qashqai? Možda Karok? Škoda... Tad, nisam dobro pročitao. Pa dobro, hoćeš da... Pozdrav za Njegomira. Šta kažeš? Radimo na tome da bude Qashqai ovaj, na testu. Trebalo bi da bude. Vidi ga Klošer, je to meni vrte ili ne, tebi? Ne, ali možda i nekome gore. A, neko gore, a dobro, da se ne pecamo. Smir, nemoj brati, stani. Idealan auto za početnike sa zadnjim vučom do 5000 euro, pa generalno, ako moramo baš tako da kažemo, nek bude 320D, 46. Recimo. I ali, početnici, nemojte za nju vuču. Da, bukvalno. Ne pitajte me kako znam. Druže, proveri PayPal, imate ladno osveženje tamo. Lala, Kar, hvala puno za donaciju na PayPalu. Veliki pozdrav. BMW 320D, koja serija? Ne, bacite ga lajvojima, nego ovo malo lajvojima, bolest. Lajvojima, šalim se ja malo. Da. Draganček. Draganček, šalimo se. Pozdrav, braću, najčiste. Kodijak. Kodijake. Da li treba menjati ulje menjača u sedmostepenom DSG menjaču u Škodi? Pročitao sam negde da je fabrički zatvorena. Vidim što se te zezo sam. Škoda, da, možeš menjati. Koliko košta litra? Nema veze. Ne, ali nije do tebe, nego ja pokušam da stignem sve jer se bližimo. Ne možeš. Milestone, Aleksandra, veliki pozdrav za goste i domaćine i Urketa, lepo je C2 ako je njegov. Jeste, Quattro ili X-Drive? Quattro. Passat B3, Lubeničar, Astra IF benzinac, da, Miloše, stvarno si kralj. Wow, ajmo opet malo o meni. Ajde se vratimo sad na ta pitanja. Šta si ono teo da me pitaš? Teo sam da kažem Urošu, jedno pivo za majstora ako može, Uroše. Iz pilane. Peugeot 205 Multi Mišinje, jedan od 6000 proizvedenih, 205 Multi u posjedu Aleksandra Stojanovića Fakira, samo pojačano Bataja. Majstora, doktora za torzije je neverovatan Peugeot 205. Ja sam to video juče kod čoveka i bio sam u fazonu, wow. Da, 6000 wow. Primjeraka. Nisam znao neverovatno, rekla je, doći će po mene crvenim kupeom. Ništa, benzin ili dizel, Miloš? Pa sad ja upadam u onu zamku. Mislim, znamo da se benzin vozi, na dizel se ore, a na plin se kuva. Na struju se pegla. Na metan se greje. Tako je. Svaki pravi petrohed će reći benzin. Međutim, veliki broj ljudi vozi na dizel zato što je smatra da je to negde ekonomičnije. Generalno to više prlja životnu sredinu. Cena je gotovo ista, odnosno pre bio dizel jeftiniji i tako dalje. Dakle, prave mašine, sportske mašine idu na benzin, ali i dizeli razni postoje sa raznim. Da pitamo sad Mirka koji bi auto preporučio, to sam ti čuo. Da, Superb 2.0 TDI, laku noć, prijatno DSG. Pa da. Zbogom pozdravite vašu mamu. Pozdravite vašu mamičku. Ja, pošto je Uroš zaboravio da mi da otvarač za pivo, ja moram zaista iskoristiti neki od... Ne, ovo je majstorska priča. Ne, ovo... Evo. Ide ga se. Evo. Čekaj. Ovo je bilo brzinski. Ovaj. Uroše. Zaboravio si ovaj otvarač, hvala ti jer sam morao stolicom da otvorim. Nadam se da je ovo zabeleženo u momentu lajva. Znaš, valjo, snađi se. E, imam za opkladu bilo ko da otvorim pivo sa parčetom papira. Ja to mogu, to sam radio, ne mogu, to sam kanal. Sa parčetom papira, molim, lepo. Ovo je bilo, iseko me klizeći dve noge na neiskustvo. Izvinite, može i sa 100 dinara. Novi ili polovan auto? Kada kupiš novi automobil, ti plaćaš deprecijaciju, ali si sa jedne strane bezbrižan, ali moraš da ješ ovršeni servis. S druge strane, polovan automobil, ako nađeš dobar primjerak, i prvo manje te košta, neko drugi je platio deprecijaciju i možeš da uzmeš neke automobili sa više opreme koji možda ne bi mogao da kupiš kao nov. Ne bi mogao da kažem. Dakle, ja trenutno vozim automobil koji je moj treći novi automobil po redu. Vozio sam dosta nekih polovnjaka, jedne godine sam promenio skoro 5, 6, 7 automobila. Ne znam šta bih rekao. Dakle, sve zavisi od toga koliko imate para, koliko planirate da ga zadržite i šta vas interesuje. Eto, to je to. Reci mi sad, automatik ili manuelac? Automatik uvijek. Lazar Kolarić, pozdrav za vas i ekipu iz Moskve, a najviše za Fakira, najjači čovjek i majstor. Na zdravije, na spasenije, Lazar. Mišljamo BMW 520D G30 2017. Imam nekoliko na servisu. Pršte donacije, pršti live, pršti super chat, Erol. Hvala, Lala, Kar. Čekaj, za Miloša, objasni nam pojam referentna užina.
Vrlo lako, ovaj, dakle, pretpostavljam da znate kolika je veličina kesica čipsa ili kesica kokica koje ja koristim u testovima. Tako najlakše mogu da vam objasnim, a bez da kamera mora da uđe u kasetu ispred suvozača, da znate koliki je taj prostor. I evo konkretno u Lexusu koji smo testirali, zato što tamo postoji jedna pregrada za ovaj servisnu knjižicu, za uputstvo za korišćenje, tu ne može da stane referentna užina. Dakle, najlakši način da pokažete gledalcima, odnosno da ja vam pokažem koliko tu zapravo ima mesta, je sad uvek koristimo nešto što iste veličine. Zato referentna užina. That's what she said. Oh, that's what that's she all said. She wrote. That's all she wrote. Samo went too far. Kaže, Miši imam BMW 520D G30 2017, imam nekoliko da, njih nekoliko na servisu. Odlični automobili, sva sreća, nisu stigli Nemci ili Švajcarci ili bilo ko drugi da naprave pola miliona po ovi naši da vrate, tako da su za sad odlični. Izvini, bilo je Max Maximus i JBT, vratno Josip Broz Tito. Referiraju na moju ulogu iz Pingvina sa Madagaskara. Kako više imate iskustvo sa Alfom GT 2015 1.9 16 ventila. Hvala, druje. Što se druje. Tiče Alfa, ja sam baš danas gledao tagu, ali mi neki momci, kad sam rekao da je Poljina koji ima kvarova kao Volkswagen, da je sve ono jedna standardna ono naša fora i da smo digli Alfe kao da se kvare, a druže, isto je kao Volkswagen. Znaš, možda čak nekad surovi i pišite nam telefoni, surovi tebe, mene ovde, znaš, ja, ljudi, pustite nas da radimo, pustite nas da radimo. Odličan serijal bio, šteta što ne snimate više, Gorane, jesam, da. Ja ću nastaviti da čitam. Vrlo, ako nemaš struje, zvaću te čim završimo live. Hoće li biti Jeep Gladiator na testu? Čekaj samo sekundu, kruz neće da upali. Dobro, jel vergla ili ne vergla? Jel vergla ili ne vergla? Ne, to nije vergljenje. Okej, okay. Čuje se trt. Dobro, nema gde je Kruz? Kruz je kod 200. Doći ćemo ti i ja. Doći ćemo nas dvojica, samo završimo live sa boosterom, da te upalimo, da izmerimo napon. Tako je. I ne, to je to. Je. Ljubite, brate, uplati 1000 dinara na live, super chat ovde, da motivišeš malo narod i da uplatiš terensku službu. Ne može da ga upališ na gorku, nema struje. Nema struje, nemoj uopšte. Ostavi ga tu. Mislim, ne radi ništa dok se ne vidimo. Ćao. Ćao. Eto, u suštini dobili ste savjet od 50 eura brzinski, znači auto, ako ne vergla, klik će, trt, gotovo, akumulator je prazan, previše ste se ljubili sa devojkom dok je radio bio upaljen, auto ugašen. Tako je. Svi automobili ostavljaju crni i plavi dim, samo Opel rađu po putu. Ne, nije. Pre cinkovanja, dakle to je pre 15 godina. Jeste čuo kad sam ja rekao u testu, izvini, pričali smo o Insignii, ja kažem, inače su imali modu pre 30 godina se samo dezintegrišu. Znači, kad krenem da rđe i samo ono kao, odjedanput, ne više išao Opel. Počeo od pozadi i odjedanput, osjeti samo volan u rukama na kraju. Ne, definitivno će me napasti Opel klub Srbija. Ne, veliki pozdrav za njih i hvala im na gledanju. Insignia je jako brzo rasla na kanalu polovnih automobila i to je od momenta kad su počeli da rade podsinkovanu karoseriju je bilo dobro, ali pre toga su ono kao samo ga pojede. Još jedan u nizu brzih pitanja i brzih odgovora. F1 ili MotoGP? F1. Ja izvinjam se. Bože, kako volim ovog čoveka. Volkswagen je GTI. Automat, benzinac, formula. Znaš, pravi... Ne, izvini, ja imam problem. Ja na dva točka sam bio jako malo puta. I vrlo sam se uplašio par puta. Dobro. Bio sam vožen na R1 preko Brankovog mosta i jako sam imao brze naočare, što su mi suze. Mnogo je to opasno u zemlji u kojoj se vozi ovako bahato. Znaš, baš... Ja sam moj deci rekao, kako vidim na motoru, ja ih skidam puškom. Pozdrav za sve motoriste i motorđije, svaka čast, bravo, pazite se u saobraćaju, apelujem na sve vozače, uvek propustim motoristu, jako pazim gde su, oni se jave uvek sa strane ovako, ja se pomenem da oni mogu da prođu, ali, kako bi ti rekao, ne gledam MotoGP jer mi nekako ne loži me to. F1 je već druga stvar. Šta se desilo sa Mercedesom, svi ga prozivaju. Desilo se to da se svako nas razvija privatno, poslovno, kako god, nebitno. Mercedes je uzeo dizel agregate od Renaulta zato što su uloženi mnogo u električne automobile i jednostavno znaju da će se ugasiti proizvodnja dizel agregata i nisu želili jednostavno... To košta para. To košta novca, a oni su te pare uložili, naravno, u hibride, u električna vozila. I evo ga EQS. EQA, evo ga EQT će se pojaviti tako dalje. By the way, mi, budući da smo na dnu lanca ishrane, ja pa čekaj, pa Renault motor, pa koliko će to da traje? Na zapadu to nije bitno koliko će da traje, jer se menja na 3-4 godine.
I onda ide dalje. Prema tome, naš je problem što očekujemo da je, kupio sam automobil u 15 godina, to je tako prosto, sada, moderno tržište i ceo taj i downsizing i tako dalje, upravo je Mirko rekao najveću istinu. Dakle, mnogo im jeftinije bilo da uzmu taj motor i da samo nešto drugo urade sa njim, umjesto da milijarde potroše na razvoj. I onako, tehnologije koje će onako da se ugasi. Hoće li biti opet neki zajednički test automobila? Javit ćemo, bezolovno gorivo nije toliko loše za sredinu u poređenju sa dizelom. 1.6 TDI 2009-10 mišljenje o motoru, konkretno u Audi A3, odličan motor, više biram. Naravno, više biram 2.0 ili 1.9 zbog rasterećenosti samog motora na uštrb toga što ima malo veću potrošnju i veću registraciju. Gdje si Mirko, brate, care, kako ide? Evo, dobro je, gura se. Mazda RX-7 Vankel do 80.000 km, odličan. Mirko, možeš li mi reći da li je normalno da šaltaš ugašen auto bez kvačila i da li je to štetno? Da, naravno, štetno je. Streptomicin za muški rod, Gorane, idemo dalje, Tebra, brati 1, 2, 3, TZ, veliki pozdrav. Jel kad zabo bubanj u bingu? Na bingu pa je morao Miloš da reaguje sadu sa hobijem. Ja sam par puta odmenio kolegu Buzurovića kada je bilo izlačenje binga. Pa vratno na to referiraš. Koji je najizdržljiviji benzinac, onaj koji je održavan, a specifično Honda K20 ili... Izvini, Overlander se javio ponovo, hoće biti Jeep Gladiator na testu, ako bude došao na ovo tržište. C4 Grand Picasso, možda najneupadljiviji, brate, Citroen. Odličan za taksiste. Da li ste ikad vidjeli BMW i4, ali Electric Grand Coupe mišljenje? Nisam ni video, ne mogu da imam mišljenje. Renault Talisman, 6DCi sa jednom turbinom, posljednog je već godinu dana, pa vidim šta, šta drugi misle. Onaj talistu koji je objavio na kanalu pre možda skoro godinu dana me je oduševio. Imao je ono za kretanje for control, za kretanje zadnje osovine, vrlo sam se lepo vozio sa njim. Ok, to je ona neka malo jeftinija plastika, malo zamerio sam mu malo oko menjača, što malo krcka, ali jako je bila zanimljiva vožnja na autoputu. A reci mi generalno, Twingo, Clio... Ove nove Twingiće nisam vozio. Clio, ovaj najnoviji koji sam vozio, me isto prijatno oduševio. To je ta neka plastika, ne možeš ti da očekuješ neki premium doživlje, ali vrlo sve to lepo uklopljeno i mnogo mi se sviđa što sada sve više u tim malim automobilima, hvala napretku automobilske tehnike, dobijaš sve te neke bezbednosne sisteme i gadžete koji te čuvaju zapravo i paze i čak i kada ti nešto skreneš pažnju, on će kočiti umjesto tebe. Ovaj novi Clio, pritom je bio onaj pomoranđa, onaj boji, jako lepo izgleda. Ovako su se okretale glave. Možeš li da otvoriš pivo okom? Čim? Pitanje izdržljivosti između dizela i benzinaca koji motor prelazi višu kilometražu, veću prelazi onaj koji je više održavan. Odnosno, koji je bolje održavan, da. Gost je... Gorane! Gost je Šobster. Gost je Šobster, pa da. Danas je bio na snimu. Ko će brže izumreti, benzin ili dizel, i jedan i drugi? Mirko, radiš li kamione, motore, popravke, nažalost, ne radim, radio sam par puta autobuse. Mi, loše, gdje je najbolje pečenje? Zna se, kod Mareta. Šta Mare stavljaš u pljeskavicu, brzo? Sve sam ljutog, šalim se, pa nema. Ne, ne, ovo je jako. Ma kupus Pavlaka to, nema. Luk ponekad. F30... Ako ne znači, ćemo se ljubimo. F30 329, već smo rekli, u pomoć dao sam 40.000 eura, jer sam se zajebao Kurplung, nisi se zajebao, odličan je auto, Toyota RAV4 i 150 konja benzin, mnogo troši, ali mnogo dobro ide. Za šta se položeno imaš? Položeno? B i C. I zapravo imam C1. To sam, zato što imam jednu ideju i projekat, ti znaš o čemu se radi. Za A nemam. I položio sam daleke 97. Kada se većina vas nije rodila. BMW Z4 je 89, druge generacija, 2.5, M52. Pričali smo mnogo puta o tom motoru, imaš i kod nas na kanalu, ništa specijalno, mnogo izgleda, a mnogo i peripetija. Mišljenje o novoj Ladi Travel. Bukvalno prvi put čujem. Stavim u čumur u Lepinju i onda jedan pozdrav, hvala ti. Ali prijatelj je pozdrav, naravno. Ono što sam htio ti kažem jeste da i Sremčica u potpisu. Da, ali kasnimo 15 minuta, moramo produžimo 15 minuta zbog kašnjenja. Šalim se, naravno, već je 15, 10 do 10. Mi smo ovdje s vama već skoro 2 sata, ljudi, zaista, mislim da bi ovo moglo da traje. Moglo bi da traje baš dugo. Moglo bi.
That's what she said. That's what she said. Ne, meni se sviđa, meni se sviđa ovde baš i ovaj... Pozdrav za Indiju, Gurmanska ili Punjena? Punjena. Punjena. Boki, Boki je tim Gurmanska. Mišljenje o lepinje s kajmakom u motelu predajane. Znaš što mu se radi? Alfa Mito 1-4. Čekaj, znaš što mu se radi? Da. Dobro. Da. Alfa Mito 1-4. Nisam je nikad vozio sam predznak. Mislim, ono lepo izgleda. Ne znam šta bi ti rekao, lepo izgleda, ali ne bih voleo da posedim ni jednu Alfu. Žao mi je, ovaj, ne bih da uvredim ovaj sve alfiste. Čak mi se desilo u gradu posle testa, ovaj, da sam ispričao onih 11 viceva o Alfi. Čovjek je pisao na polovnim automobilima, zašto je ovaj čovjek pričao toliko viceva o Alfi? Onda izađe sledeći test, kao, zašto nije pričao viceve o Astri? Koje viceve o Astri? Dobro, gledaj, viceve o Alfi smo mi napravili. Nije bukvalno... Izvini, ja sam rekao u tom testu, samo disclaimer, ja sam rekao u tom testu. Mi, nažalost, kupujemo, ovaj, velika većina kupuje kola koja su na kraju njihovog životnog veka. I ti kupiš automobil, Alfa je, kako kupiš novu, nećeš imati nekih problema. Ti kupiš auto kome neko uzu dušu. I ti onda, kao što smo pričali na početku, ti ga neguješ, lako ga vodiš, ono, nema stay away from the light, nego ga vodiš pravo u svetlost i ona krene aluminijumske... Da, ramena, ovo ono... Znaš, sve to ima, a mi nemamo putem za to. I odatle ta loša reputacija. Čekaj. Evo, sad ćemo samo trenutak. Ubi me u pojam, ja položio 91. i bilo je ovde nešto interesantno. Ja samo se zahvalim na live-u. Dobro, Lada Niva Traveli ušminkana, Chevrolet Niva. Samo sekund, Miloše, imaš dobar glas, Đorđe. Pozdrav iz Kruševca, svratite do Kruševca. Alfa Romeo, preskoči sam opet 50, da li si... Da? Aj neki vic u lajvu. Ne, neki vic, hoćeš da nas odjaviš tim glasom. Da, možda jel bi bila... Da, možda bi bilo dobro da bude... Sorry, zato ste i došli, jel to? da. Nije, zapravo, si se kapirao, nisu bila dva, tri pitanja, više bilo u polovnjaci. Da, dobro. Ljudi, što se mene tiče, hvala vam puno na ovom live-u. Jel ide odjeva, šta? Hvala puno na svemu sada. Pa može. Može i priča i odjeva. Može i priča. Reću vam samo hvala vam što ste bili sada u ovom live-u i nije mi teško. Kad sam došao kod Mirka Rašića, ja sam rekao, Mirko, ja ne znam šta ti ovde radiš, ali vidim da radiš dobro. I da bi naši ljudi razumeli, svrha nije nikakvo izvrgavanje rublo, ali to je sve talent koji ja imam i ovaj pozdrav za sve vas koji ste to tražili. Ja sad ne znam što vi ovde radite, ali aj živjela Srbija, ja moram sad idem. Like, share, subscribe. Like, share i subscribe. Da.